Kada si rekao da dolaziš iz Cloud Horizona, ja se odmah setio onog videa sa prasetinom. Kako se to desilo? Ne znam. Nisam kriv. Nisam kriv. Dobro, i objasni mi kako... Šalim se, video prošao mnogo bolje nego što... Hvala što misliš da je to najblomantnija stvar koja mi se desila. Ali, ne, to je jedina koju znam da ti se desila. Hvala ti. Upoznali pri 5 minuta. Dobrodošli na Kolegijum, jedini biznis podcast u kome konkretno, otvoreno i bez ustezanja pričamo o biznis vestima, o savetima o preduzetništvu i svojim greškama. Sa nama su danas na Kolegijumu Nemanja Čedomirović, osnivač i direktor firme za Agile Consulting Growth, koliko još uvek znamo, jedine firme u Srbiji koja se bavi isključivo Agile Consultingom. Sa nama je takođe i Aco Gagić, osnivač i CTO u kompaniji Think Big, outsourcing business developer partner i predsednik udruženja PHP Srbija i takođe čovjek koga su u jednoj od kompanija u kojoj je radio mislili da je obezbeđenje. Sa nama je takođe i Slobodan Stojanović, CTO u Vacation Tracker, što je proizvod sa preko 200.000 korisnika nastao unutar nekadašnje outsourcing kompanije Cloud Horizon, koja je pravila jako dobre prasiće na videima. Ja sam Goran Jankulovski, osnivač i generalni menadžer kreativne agencije Žiška, verovatno najbrže rastuće kreativne agencije u Srbiji, da ja znam, i čovjek koji je studirao programiranje, ali nikad nije napisao na liniju koda, što znači ću se odlično uklopiti sa svima vama. Drugovi, dobrodošli na Kolegijum podcast. Prva stvar koju radimo danas jeste pitanje o intrapreneurshipu, odnosno kako pokrenuti preduzetništvo unutar kompanije. Ja mislim da je Sloba ovde praktično neko ko nam je šlagvort bio za ovu temu, pošto je, kao što smo rekli, Vacation Tracker pokrenut unutar Cloud Horizona i jako puno preduzetnika ima ovu ideju. Znači, ja imam tu neke pametne ljude koji znaju nešto pametno da urade i zašto ja njih ne bi uposlio da oni naprave neki proizvod koji bih ja onda plasirao obično na globalnom tržištu i zbog toga će svima da nam bude bolje. I jako puno ljudi ima tu ideju, ali vi ste jedni od retkih koji je to uspeo da realizuje. Svima vi praseće pečenje. Tako je. U nekom trenutku si rekao da je Vacation Tracker da bi uspeo da postane održiv spalio $300,000. Tako, otprilike. Ali, recimo da imam $300,000. Mi nismo imali. Ali, zašto je toliko teško svima da pokrenu biznis unutar kompanije? Znači, neki proizvodni biznis. Pazi, ni mi nismo u tom trenutku imali $300,000 na jednoj gomili, već nekako profit iz Cloud Horizona i išao na Vacation Tracker. Mm-hmm. Tako da, vremenom smo gorili novac, nismo sve odjednom... pomaže ti da ti ostane toplo duže vreme, a ne Da, šalim se. Ali generalno, mislim, problem je u tome što, to lepo opisuje ona knjiga Crossing the Chasm i Escape Velocity, mm-hmm. gde on opisuje 4, da kažemo, faze nekog proizvoda ili firme ili šta već. Prva faza je proizvod koji ti aktivno donosi pare sada, što u nama bio Cloud Horizon. Druga faza je nešto što ima veliki potencijal, ali u tom trenutku ne donosi pare još uvek, kome treba isto, da kažemo, vremena, možda i više, isto novca, čak i više, da bi se održalo i da bi poraslo, ali ne garantuje da će stvarno biti profitabilno. Treća faza je research and development, što je super, ali iz toga često ne izađe ništa. I četvrta faza je ono kad, ne znam, cedimo i dalje support za nešto što se ne koristi više aktivno, ali neki ljudi još uvek plaćaju za to. Jako je teško kad imaš prvu i drugu fazu da se fokusiraš na drugu fazu zato što prva donosi novac. I jednostavno kad gledaš koju vatru ćeš pre da ugasiš kad gore obe, naravno fokusi na ono što ti donosi pare i pomaže ti je preživiš. Tako da... Vacation Tracker je nastao od, da kažemo, ljudi interno ili je nastao od vas kao nekih vlasnika, suvlasnika, top menadžmenta? Iz koje perspektive je došla pobuda? Pa, došla od internog problema za početak, mm-hmm. pošto kad je Cloud Horizon porasao na ne znam, 15-ak ljudi, imali smo jako velikih problema da znamo ko kad nije tu, pogotovo u takvom services biznisu, jako ti je bitno da biluješ sve moguće sate i onda moraš da planiraš ko je kad tu zbog projekata i ostalih stvari. Probali smo nađemo neke druge toolove, problem je bio da je sve bilo ili preskupo ili previše komplikovano za tu količinu ljudi. Nismo čak ni planirali da napravimo proizvod. Pravili smo neke druge proizvode koji završili u kanti zato što smo imali ljude koji u tom trenutku nemaju
projekat, mi im napišemo neku specifikaciju, zaposlimo nekog da napravi lep UI, oni sve to naprave, mi na kraju skontamo da mi ne znamo kako to prodamo i mi to bacimo u kantu. Poslednji takav proizvod je bio, verovali ili ne, ali ovaj time tracker koji smo bacili u kantu kad smo videli da je Clockify otišao live i da je besplatan. Tako da, ovaj... Ja, pazi, šta ja vidim sad drugu neku perspektivu, ajde, makar kod nas u firmi je to slučaj, ali negde mislim da je to i većinski na tržištu. Mnogo imam outsourcinga, ima 90% outsourcinga je u Srbiji, ali tako, u IT-u. IT je zapravo većinski outsourcing. Ne znam ni da li treba ga zovemo outsourcing, nije, mislim... Ili okay, kako god, servis. Pa, servis is business, zato što nekad, ok, jeste outsourcovan deo stvari, ali tehnički ti radiš neku uslugu za neku produkcija firmu. Produkcija nečega, kada praviš nešto, jako je teško da to ima zaista taj lokalni flavor koji je uvek neophodan. Apsolutno. Naprimjer, ako mi to snimamo u bloku 45, da li će to izgledati kao Peckham? Ako smo, ono, prodajemo neki brend u Londonu, razumeš? E sad, takođe, jako je teško da mi dobijemo nekog globalnog klijenta. Ne, apsolutno, to jesu generalno problemi, ali svakako problem je i to da ti moraš nekako da razumeš njihov problem, njihov šta god, to je isto i u svakom od naših biznisa, da li ti kodiraš ili snimaš ili šta god, moraš da znaš neki kontekst samog proizvoda. Ali pazi šta ja vidim, šta mi je veća poenta bila? Mnogo se stigmatizuje outsourcing ili service business u Srbiji, okay. A mislim da je mnogo lakše i iz ugla business ownera, iz ugla zaposlenih da budu u service businessu pre nego u produktu. Zašto? Primer, probali smo x puta kod nas u firmi da pravimo proizvod ili da smišljamo proizvod. Ono što ja smatram da osobe koje su u tom timu i da treba da razmišljaju o proizvodu, treba da imaju taj preduzetnički duh, pod broj 1, a pod broj 2, to vrlo često znači ja nisam okviren 9 do 5 i da razmišljam, kao radio sam, ne znam, service business, pa i sad malo da razmišljam o proizvodu, ako ja ne investiram dodatno sebe kad sam čist i nemam distrakcija, van radnog vremena, vikendom, šta god, taj proizvod teško da može da ugleda svetlost dana. Sad možda grešim, možda drugačiji proizvod. Znači, svakom proizvodu, kao i svakom projektu, da kažemo, treba neki ljudi koji će raditi na njemu, maksimalno fokusirani, i neki kapital. Kod services biznisa taj kapital dolazi od drugih proizvoda, klijenata, šta već. Kod product biznisa ti imaš par načina. Možda podigneš pare, ja nema, mislim, sad bi znao gde da podignem pare, kad smo planirali radimo prvi proizvod, apsolutno, mislim, nisam imao ideju gde da podignem ozbiljne pare, niti kako to da radimo. A drugo, kako se zove, da ih zaradiš, možeš, ali opet, mislim, jedan od načina je da radiš usluge, to, pošto to znam, tako. A onda kreneš to da radiš i onda to krene, zarađuje neke okej pare i onda treba staneš u nekom trenutku i kažeš, sad će ove pare, umjesto ih stavim u džep i da uživam, da ih prebacim u nešto drugo. Ili možda ne stavim u džep i da uživam, nego da, ne znam, nađem još klijenata i šta god, da zaradim. Pomenuo si da ste imali 4 proizvoda koje ste bacili. Šta je razlikovalo proizvode koji nisu uspeli od proizvoda koji je uspeo? Pa, to što smo ih shvatili previše ozbiljno. Nekako smo mislili, mi ćemo sada da napravimo proizvod, mi to radimo za druge, znamo sigurno kako to da uradimo. A Vacation Tracker je nastao tako što smo uradili lean startup pristup slučajno. Znači, ono što smo uradili tu, probali smo nešto, pravimo nekom internom hackathonu, to smo bacili, onda smo, kako se zove, počeli su budu popularni Slack botovi i, kako se zove, serverless, na kome sam ja radio, sad nije ni bitno šta je to, to je neka nova tehnologija u tom trenutku bila. Napravili smo mali prototip tog nekog bota koji kroz Slack ti daje mogućnost da kao tražiš odmor, ništa stvarno nije bilo, samo te pita kad ćeš na odmor, ti kažeš tad i tad, i on kaže poslao sam menadžeru to. Napravili smo GIF, napravili landing page i stavili cenu na njega. Kad neko klikne da kupi, mi smo izbacili formu i rekli, ovo je private beta, upiši svoj mail, mi ćemo te dodamo. Ljudi su krenuli da se prijavljaju, pošto smo mi, ne znam, objavili to na Twitteru, LinkedInu, ja pomenuo nekoj konferenciji, Lav uplatio nešto malo Google oglasa i mi u tom trenutku nismo imali proizvod. To je bio kraj 2016. Cijele 2017. mi nismo imali vremena da se bavimo time. Zaboravili smo na to. I tek kad izašao neki klijent na kraju 2017. smo jednog developera prebacili, čak smo razmišljali na čemu onda radi, i onda Srđan koji dalje radi na Vacation Trackeru je predložio kao, mogu ja završim ovo i kao, evo ti. Tako je nastao Vacation Tracker, slučajno. Jel misliš da je to, ono, da su ti faktori zaista, ono, da tako treba? Da sada treba da napraviš opet unutar firme drugi proizvod, jel bi ga tako postavio, znači, kao ad hoc, prvo validirati tražnju, to je pametno sigurno,
ali posle toga kao čekati godinu dana, šta ako prođe ono tander? Pa dobro, mislim, verovatno ne treba čekati godinu dana, ali nama je ta godina bila najuspešnija do tada, tako da apsolutno nismo razmišljali o pravljanju proizvoda, niti smo razmišljali da vacation tracker kao ideja može bude nešto veće. Na kraju smo shvatili da to zapravo treba svim mogućim organizacijama, možda ne na taj isti način na koji smo mi napravili, ali mislim nekako je to delovalo, ma ko će to koristi. To rešava nama problem i to je to. Da li je naš problem hitan? Pa ne. A da li bi isto radio? Mislim, verovatno ne bi sve isto radio, ali pokušavamo sad da izbacimo još neki proizvod i mislim radimo na relativno sličan način. Uradi nešto minimalno, testiraj ga, pa... Znaš šta, mislim da se ne priča dovoljno, a to možda će i Jaco možda to potvrditi. Zašto ja i dalje nisam protiv, ali ne mogu da kažem da sam skroz za proizvode, nekako i dalje sam u fazonu, ajde da radimo ovu uslugu, to radimo dobro. O čemu se ne priča dovoljno? O tome koliko je teško napraviti proizvod, koliko puta moraš da spržiš mnogo para pre nego što dođe do ugleda svetlost dana, samo ne znam da li znate VD40 zašto se zove tako, čisto off topic. Iz 40. pokušaja su napravili formulu koja radi. Angry Birds iz 50 i nekog pokušaja su napravili Angry Birds, i tako dalje. Imaš puno primera sad koji su potpuno drugačiji, gde neko iz prve ubode nešto što je super. A to li ćorava koka neka? Pa, mislim, a da li ćeš ti biti ćorava koka? Dosta teško je da bude baš full iz prve. Pa ne, jer može... neće biti skroz full, ali može ubodeš dovoljno dobar product market fit, mislim, potencijal za to, mislim. Ali to su obično ljudi koji su serijski preduzetnici, koji su već imali nešto ranije pokušano, koji već osjećaju to tržište na neki način. Ili to, ili ljudi koji jednostavno nemaju ovu blokadu o kojoj sad svi mi pričamo, a to je ono kao, jao, sad ako probam, nema šanse da uspem. Nego neko sedne i proba nešto čisto iz zezanja i to uspe. Pošto, mislim, znam i neke takve koje... A za što ti misliš, ali može iz zezanja da uspe product market fit? Pa može u principu. To jest, nije to klasično zezanje u smislu, sad ću da se sprdam sa nečim, već ono poznavanje nekog tržišta, razumevanje nekog tržišta i onda pokušaj da to rešiš zapravo. Pa to je nekako, to je neka linija koju sam identifikovao kod obojice, a to je, osjetiš neku frustraciju koju sam lično osjećaš, a onda u nekom trenutku kažeš, ok, ja sad ću pokušati da rešim baš to konkretno što mene nervira, jer ti si u jednom trenutku objašnjavao za vacation tracker jako lepo, postojali su alati koji to rešavaju, ali ne na nivou kompleksnosti i ne na ceni koja je prihvatljiva. I to je ono što... Mislim, čak ne na nivou kompleksnosti, bili su kompleksniji. Rešavali su probleme većih firmi koje mogu više da plate. Pa da, ali kompleksni alat nije uvek bolji. Znači, kompleksni alat je teži za učenje, korišćenje i ono što je najbitnije za implementaciju. Naterati ljude da koriste nešto što je ono beskreno kompleksno je ono menadžerski zadatak sam za sebe. Ali mislim, što bi ljudi koristili nešto što je beskreno kompleksno, onda ih klanjaš od onog drugog što im je mnogo bitnije, u principu, sem ako radiš, ne znam, 3D i... Ili ako si budala koja voli Notion. ima vas. Ali sad mi osvešćujete da zapravo ja onda nemam neki suštinski problem i da me nešto frustrira čim i ne rešavam taj problem da mi ima proizvod. Je li to premisa da rešavam svoj neki problem ili nečiji tuđi? Ne mora. Mislim, jer... vidi, ti nisi customer svog proizvoda. Možda jesi jedan od prvih korisnika i to je ono super zato što možda se povezeš sa ljudima. Ja sad ako ti ispričam što smo mi krenuli da koristimo, velika je šansa da i ti imaš sličan problem u svojoj firmi ili si ga imao ili šta god. Ali mislim, nisi ti bitan u celoj priči, na kraju svi ti drugi ljudi mnogo bitni. Mislim, naš proizvod sad koristi, ne znam, 50 crkava između ostalog, ona, apsolutno nemam pojma šta crkva radi sa live tracking sistemom, to mislim. Ili koristiš alate koji su ti dovoljni da završiš svoju svakodnevnicu na poslu. Tako je. Drugačije si se organizovao. To, bolje si organizovan. Pa pazi, ja sam probao x stvari, mi to zovemo interno garaža. Znači, mi non-stop u garaži imamo nešto da čačkamo i da probamo, ali te garaže sve na vreme počistimo, odnosno zatvorimo ih, jer drevni biznis nas sahrani, nego se fokusiramo na to nam interesantni i to vozimo, a taj proizvod očigledno ili nije rešavao nama ili nekom drugom dovoljno veliki problem da bi mi sad se fokusirali na to i onda sam ja u fazonu, ne, usluga koju dajemo je vrhunska, ajde da to radimo, što se ložimo da pravimo proizvod, mislim da možemo i bez toga. Vidi se dobro radi prodaj, izvinjavam se. Aco, da li si pokušao nekad da implementiraš to i da li si dospeo na onaj sindrom poslednja rupa na svirali, odnosno obućara bušne cipele? Znači, kada imaš tako proizvod koji se razvija na taj fora način, pa čekamo da se developer oslobodi ili, kao što Čedomirović kaže, imamo nešto što zovemo garaža, inače garaža, baš i to ime postoji u mnogim kompanijama, niste jedini, ali nekako to baš stvara taj, ono, to je opciono. Kao, postoji ovo ozbiljno za klijente i postoji ovo što se malo zezamo, pa ovako upali, ali
kao u nekom trenutku moraš daš ono gas 100% da bi ono proizvod zaista ono doživeo svetlo dana, jel? Pa to je ovo što bi se nadovezao na slobu na prosto na deo koji ti donosi novac. To je outsourcing, odnosno pružanje usluga u čemu si dobar i zasnivaš poslovanje. I onda sad trebaš iz toga da uđeš u investiranje, u nešto što će ti doneti novac možda nekada u budućnosti, možda, sa velikim možda. Nešto što u suštini ne radiš, nešto čime se ne baviš, nešto što rešava tvoju neku ličnu frustraciju. Ali ne toliko veliku da bi zaustavio sve da bi prešao na to, nego to je ono nice to have. I onda sa te strane, evo recimo ja sam sad u fazi, već neki godinu dana razmišljam o jednom startupu koji tek sad pokrećem, koji je bio onako u pozadini, razrađivale se neke mind mape, pravile se neki procesi, pa ovo, pa ono, pa estimacije, ali sa programerima u firmi sam bio fokusiran na partnere, radimo na razvoju, to je ono što ti je izvor novca, izvor stabilnosti, rasta kompanije, jer sam kompaniju orijentisao i fokusirao da radi kao zove uslužnu delatnost, odnosno da pružamo usluge programiranja i razvoja tuđih proizvoda. A šta bi ti rekao za ova četiri koja su propali, jel su imali taj sindrom posljednje rupe na svirali i nikad ne stižu na prioritet zato što je uvek za klijente prioritet? Pa daj ne, ali više je bilo to što mu se mi nismo nikad posvetili. Imali su oni dovoljno, čak i više resursa u početku, neki od njih, od vacation trackera, ali jednostavno... Kad sad, kažeš mi, misliš na vlasnike ili... Pa da, pre svega nas dvojicu, pošto smo Lavija, radimo na Cloud Horizonu prvo, a sad i na vacation trackeru i ostalim stvarima dosta dugo, ali nekako, znaš, kad ti kao, da kažemo, osnivač, ne posvetiš nečemu dovoljno pažnje, mislim, ne može očekuješ od svojih ljudi da budu u fazonu, sad ćemo mi ja guramo ovo, a mislim, ti radiš šta god jebik. E, je li to premisa? To ono malo što sam započeo. Znači, ako vlasnici ne zagrizu, zaposleni ako mogu i ne mogu, je li tako da doprinesu? Mislim, zavisi kako vodiš svoju firmu, ali mislim, ja ne znam da je vodim drugačije, ti vodiš nekako svojim primjerom i kažeš, ljudi, idemo tamo zato što ja verujem u ovo. Ako ja budem u fazonu, idite tamo, možda će tamo bude nešto, ali jebi ga, ja moram nešto potpuno drugo radim. Ne može očekuješ ljudi da će sad ono da, ne znam. Pazi, pomenuo si Lean Startup, Erik Ries u stvari ima i narednu knjigu koja se zove Startup Way, baš se bavi entrepreneurship, odnosno kako da preduzetništvo pokreneš u kompaniji. I on u stvari ima drugi savjet, a to je odvojite taj tim. Odnosno, to smo radili na kraju. Ali neko mora da dobije, znači, kompletno, praktično firmu unutar firme i da bude direktor, odnosno lider te firme i da na taj način delegiraš tu neku odgovornost. Pa, podelili smo se na kraju. Dogovorili smo se ako gori na jednoj strani ko handluje tu vatru, ako ovu drugu i, mislim, šta treba se desi u suprotnom. Ali, pazi, ti si, recimo, rekao super stvar, znači, kažeš, znamo da radimo ovaj services deo ili šta već, ali zapravo, ti samim tim što to radiš, znaš da radiš i proizvod, ti znaš da pričaš sa klijentima, s tim što ovdje imaš mnogo više klijenata, ne možeš se fokusiraš na jednog, nego mi sad, ne znam, imamo 2000 firmi, preko 2000 firmi koje plaćaju za vacation tracker, ne možeš da radiš sve što ti svako kaže, nego moraš da slušaš puno njih, pa da nekako probaš da razumeš šta oni zapravo žele da reše. Tako da, mislim, ti imaš skills da to uradiš, samo sad moraš malo drugačije da staneš, bukvalno je kažeš, čekaj, ne postoji jedna osoba koja sad odlučuje o ovom proizvodu, mislim, ta osoba sam sad ja, ajmo sad da vidimo, ili mi, ili šta god, pa da vidimo kako to uradimo. Da. To smo mi sada i uradili, formirali smo novi tim i novu celu, ono, što kompanije unutar kompanije, kompletno, kako zove, ja recimo, ja sam jedan od tvoraca ideje, ali sam ja samo u product developmentu i nisam jedini. Znači, to je ono, pravimo tim, pravimo celu strukturu organizacijnu koja će se zapravo baviti samo tim. I ideja nam je sada, recimo, naredna tri meseca, napravimo prvi funkcionalni MVP. Znači, nećemo da pravimo demo ili prototip neki koji će samo da prikaže neke buduće funkcionalnosti, već hoću da napravim jednu funkcionalnost koja radi. I da koju neko hoće plaća. Upravo to. To je. Upravo to. A ona je nastala negdje iz moje potrebe i nečega što je zapravo mene frustriralo, jer šta god sam probao, nije uspela da mi reši tu moju problematiku. I onda je rekao, ajde, ako ja vidim rešenje u svojoj glavi koje niko drugi ne vidi, taj da pokušam da vidim da će ga neko vidjeti kad ga napravi. A hajde da otvorimo sad sledeću temu, a to je zašto se svi onda krećemo od uslužnih biznisa ka produkt biznisu? Da li je produkt biznis bolji biznis od usluga? Lepši je možda, za programere. Šta je za koga lepo? Pa znam, pa ajde ovako, recimo, ja sam veći deo svoje karijere proveo kao programer. Kada sam radio uslužno, ja sam radio za nekog drugog, radio sam na sat, bio plaćen po tom satu. Taj osjećaj da sam ja neki aset, bez neke dugoročne, znači ja sam nešto investirao, energiju, vreme. Nije to moj samo skill, ja pravim nešto što ću nekom dati i to će da ode.
programiranje je kreativan posao. Kad praviš svoj proizvod, to što ti praviš, to raste, to živi, ti nastavljaš i krene ta neka lična satisfakcija, vidiš budućnost toga i to onda može onako, i onda ti je samim tim lepše time što možeš da se projektuješ, aha, prvi mesec, prva godina, druga godina, treća godina, to je poraslo, to ima neku novu dimenziju, a ne ono, napravio sam 50 stvari. El, to gledaš kao vlasnik ili kao programer? Kao jer programer. To nije tvoje. Da, da, to je kao programer. Ali i to da... je sa programerskog aspekta, već ne kažem svima, znači sad ono da ne budemo ono generalista, ali većina programera voli da radi u nečemu što je onako opipljivo, što onako postoji. Ovako kad napraviš mikro neke stvari... Da, kada god ja radim employer branding i radim sa firmama u kojima ljudi mogu da recimo vide nekog korisnika koga poznaju, a taj korisnik koristi baš nešto što su oni programirali, to je svima veoma puno znači. A kada radiš za, ne znam, ono, neko tržište u Aziji, ko ono, ovaj, kodiraš neki backend koji se posle kači na frontend koji ne razumeš na jeziku koji ne znaš, ljudima to bude onako, ok, ako je dobra plata i benefit i ostaće tu neko vreme, ali osjećaju posle određenog vremena nedostatak svrhe. Pa ne znam, ja znam par ljudi, mislim, zna ih Jaco iz pomenute PHP Srbije, rade, da kažemo, kao B2B, ali rade za chess.com. I to im je samo jedan od klijenata i oni, to nije njihov proizvod, to nije nešto što je nastalo u okviru firme u kojoj su oni, nego sa strane oni su i tekako imaju motivaciju i satisfakciju da rade za tog klijenta, ali za pet pored, prosto nemaju želju da prave neke proizvodi, super su happy, motivacijski i tako dalje. Postoji ovaj Simon Wardley, recimo, tvorac Wardley mapa, koje su super način za biznise, da, ovaj, da, mislim, super način za nas da razumemo kako se kreće biznis u cijelom landscape-u, ima lepu podelu baš za to. Kaže da ne postoji jedan tip ljudi ili jedan način rada na svakoj fazi proizvoda ili projekta ili čega god. Recimo, on to deli u neke tri grupe ljudi. Postoje ovaj, pioniri, to su oni koji vole da od ničeg naprave nešto, ta MVP ili šta god. Postoje settlers koji prave ovaj, kako se zove, od toga nešto što pravi dalje, mislim nešto stabilnije što ljudi mogu koristiti i tako to. I onda postoje town planners koji su tu da ovaj, održavaju to posle nekoj većoj skali. Mislim, ne vozi sve nas ista stvar. Postoje ovaj, ljudi na sve te tri faze i onda to što je da, tebi meni da. Možda zanimljivo, pravimo nešto i da vidimo kako nešto nastaje iz toga. Postoje drugi ljudi s kojima sam radio koji rade super taj posao održavanja tih ogromnih upravo sistema to. I to je to. Ja to ne mogu radim to. Ima ljudi koji uživaju da rade od 9 do 5, da imaju listu taskova, da rade, da isključi mozak, on dođe, završi. Na. Je, ali samo kod toga, znači, mislim, od 9 do 5, ja ne znam, opet, i to nekako, ono, zvuči kao, ako radiš od 9 do 5, radiš nešto pogrešno. Mislim, ja radim u tom nekom periodu, ja ne radim sad, niko kod nas više, mislim, moj glavni posao je sad da jurim ljude, a ne rade posle radnog vremena ili šta god, mislim to, ali ozbiljno, jer mislim, ono što mi kažemo ljudima, nemoj sad da izgoriš, stvarno nema potrebe, mislim, možda će nekad zatrebati da se ostane duže ili nešto, ali mislim, sad nije taj trenutak, pravimo nešto long term, ne pravimo, nije sprint. Da li se više gori u servisnom biznisu ili u produkt biznisu? Pa zavisi opet ko si. Znaš, mislim, ja sam radio sa ljudima koji su uživali da rade na tim nekim velikim projektima i da ih održavaju i mislim, ja bi, ne znam, možda ne bi izgorao na taj način, ali bi poludao potpuno, to radim svaki dan. Ljudi su to sjajno radili, klijenti bili prezadovoljni, sve super. Opet ono, ima ljudi koji mogu da izgore na bilo čemu. To je do kompanije, do okruženja. Tako i možda, ali takođe postoji jedna komponenta koja je veoma različita. Kada radiš proizvod, ti na kraju tamo negde imaš nekog potrošača koji kupuje proizvod. Nisi direktno izložen njemu, možda će onda uloži žalbu negde koji će da vidiš i tako dalje. Kada radiš u servisnom biznisu, imaš klijenta na Zoomu obično ispred tebe i to je, ono, ljudi su najveći izvor stresa. Ja preporučujem da, ovaj, da to svi ljudi sa proizvodima isto rade, pričaju isto tako sa svojim klijentima, ovaj, saznaš svašta. Nekad ovaj, budu jako srećni. Nekad, ovaj, došao nam je lik i ovaj, radili smo neki redizajn i lik je 20 puta se vraćao na naš chat da nam objasni kako je nova verzija mnogo loša od stare, kako njemu sad treba 3 klika da napravi novu lokaciju ili šta već, nemam pojma. Na kraju smo pogledali koliko ljudi ima kod njih, ima tipe 5 ljudi u kompaniji. Znači sve te stvari koje je objasnio radi jednom u nikad. A ja ću to negde ponovo ide u korist onoga što ja pričam, a ponovo ću braniti da kažemo taj stav service biznisa. Zašto? Taj product biznis o kom pričaš, ti imaš ne sad 5 klijenata, imaš 2000 ili 200.000, imaš non stop ljude koji će da se žale, ovo radi, ovo ne radi, pa što sad updateujete, pa što niste sad updateovali i tako dalje. Znači to nije posao kao ja napravim proizvod i
obrišem ruke i to funkcioniše. A da li možeš da imaš servisni biznis od 2000 klijenata? Ne možeš, zato što tipično servisni biznisi se plaćaju daleko više. Možeš. Možeš. Šta ako praviš burgere? Koliko imaš klijenata? E, oni su bili prošlu epizodu i rekli su mi smo i produkt i servisni biznis. Ali mislim da može, ima na svetskom nivou. To što ja ili ti ne umemo da vodimo krave. Firme od 200.000 da, ljudi, to je nešto drugo. I, znaš i ti neke firme koje rade servis biznis, ali ima ih po hiljade, desetine hiljada. Da, ali ako sam ja recimo osoba koja radi tamo, ja kao account manager ili možda programer ili ono kako god to da okreneš, ja obično imam mnogo manji broj klijenata i taj, ono, mnogo mi više zavisi od tog broja klijenata. U smislu, kao jedan klijent mi ode, to je problem od recimo 20% mog revenue-a. To, ako imaš sreće, ovaj ide 20%. Mislim, u IT-u je mnogo češće ovaj kad ti jedan mnogo ode veći, da imaš no. tipa 30 do 70% ili šta već. Tu je bitna organizacija, opet negdje, ono, s moje tačke gledišta, organizacija unutar kompanije i način na koji ti predstavljaš i pričaš, ono, i sa ljudima i komunikacija i sve ostalo. Mislim da je to jedan jako big, možda ne jedini, svako ne jedini faktor za burnout unutar kompanije, ali ti toxic environment može da napraviš gde god sa jednim zaposlenim. Možeš. Tako da ako je napraviš sa 2000 ljudi, tebi je samo potrebna kompleksnija organizacija, moraš mnogo više truda da uložiš da to sve funkcioniše i da radi, ali ako postaviš prave vrednosti i ako ljude tretiraš kao ljudima, ne samo kao asetom, ti ćeš faktički moći, jer burnout ne ilazi zbog posla, nego zbog ljudskog dela u okviru svih nas. A da li je to ono što upravo olakšava uslužni posao? Zato što na kraju dana moj proizvod se negde tamo plasira na nekom app store-u ili na nekoj polici i ima određenu cenu i to je to. Taj trenutak komunikacije je sve što postoji. A kad radim uslužni biznis, ja uvek mogu nekako da ti kažem, ma dobro je ovo, ma evo još jedan dan, ma znači, postoji mnogo više prostora. Možda isto radiš i na proizvodu, zavisi koji proizvod praviš. Ako praviš nešto što ide u, ne znam, supermarket ili praviš auto možda, mada možeš i sa automobilom, vidimo sa Teslom, ovaj, ono kao bit će gotovo sutra, ali jebi ga ipak ono, 3 godine kasnije izlazi šta god i mislim, na kraju uspe. Tako možeš ti to isto radiš, samo moraš malo drugačije da komuniciraš. Verovatno moraš da ovaj, pišeš nešto u novinama, da najpopularnije neženje izlaze i ostalo. Šalim se, ne, ali mislim, nije način komunikacije isti. Ne možeš svakog njih da zoveš na Zoom pa da mu objasniš lično, ali mislim, na kraju dana možeš nekako iskomuniciraš. I vrlo često se i nama desi ono nešto, da kažemo, obećamo. Kažemo, je, radit ćemo na tome, ne znam, ono, u sledećem kvoteru ili nešto. I naravno, tebi to ne bude na vrhu liste prioriteta, ali dođu neki ljudi i budu u fazonu, ali rekli ste, meni je to jako bitno. Tako a što da... onda odlaze ljudi iz firme koji rade proizvode? Pa vidi, to sve... sad, super. Ja nisam otišao iz firme koja... Ti nemaš gde dalje, tu si gde si, svi za ovim stolom, ne idemo nigde. Pazi, ima puno razloga što ljudi odlaze, opet, mislim, kažem ti, faza proizvoda nije uvek za sve ljude i nekako proizvod evoluira i oni koji su bili tu na početku verovatno neće ostati baš do kraja. Nekad nekim ljudima treba novi challenge, da kažemo, možda ne. Mislim, neki ljudi su dobri u toj ranoj fazi, neki u toj stabilnijoj fazi i ostalo, ali dosaditi posle nekog vremena radiš verovatno isto. Mislim, meni nije isto, meni se menja ceo biznis i ostalo, ali kad ti sediš i kodiraš, posle nekog vremena si fazano, ne mogu više, sad znam gde mi stoje svi servisi i ostalo, mislim, aj neko drugi ne klikće na to, ja ću pravim šta god. Servisni posao je mnogo izazovniji. I za programere sa druge strane. Puno učiš. To je jer svaki projekat je drugačiji, svaki biznis je drugačiji. Nema onog jednog mindseta koji je postavljen na nivou proizvoda, pa sad svi radimo tako, već ovamo dođe, ovi su u jednom fazonu, ovaj drugim, ovaj trećim, ovaj četvrtom, tako da ti se menja okruženje, sve ti se menja i samim tim ćeš ti kao programer ili bilo koliko radi u tome, prosto će skillovi da ti rastu. Apsolutno, mislim, mi smo baš puno naučili iz tog servisnog dela, da. Mislim, do njega ne bilo, mi ne bi imali proizvod, sigurno, tako da mislim... To je razlog zašto ljudi odlaze iz servisnog. Ne mogu više, treba mi nešto mirnije, hoću imam jednog ko će da kaže u kom pravcu da idemo. To, i onda odeš u startup i bude još gore. Pa, da li u startu ti niko ne govori, znači, onda ti kasnije se uključi njih milion i kaže ovo što si napravio, pa... Ne, ali ako je tačno ono što smo mapirali, ono, vaš prvi odgovor je bio, ono, jeste proizvodni ovaj, biznis malo bolji, onda je logično da je veća konkurencija u tom proizvodnom biznisu i da je teže da tu napraviš rezultat, jer nekako sve firme počinju sa, većina firmi počinje tako što uradi nešto uslužno, nađe neku firmu koju može da ono, nešto uredi. Da. Kod nas. To je kod nas ovaj najlakši način da dođeš do početnog kapitala. Nije svuda. Mislim, to je... jednostavno ovaj... Možeš i da kreneš ako stvoriš kako ti neko da kapital. Tako je, apsolutno. Pristupiš direktno investicijnom fondu. Sletiš se na ulici i naletiš na... Pa ne, postoje razne institucije, ja sam učestvovao u nekoliko startupa, ne mojih, već ono drugih, gde su ljudi, imamo ideju na papiru i treba nam početni kapital da bi pokrenuli.
Nekim. Da li je stvarno to problem, znači u Srbiji, gde imamo toliko developera i toliko pametnih ljudi, problem je što nema dovoljno venture kapitala? Ne, strah. Strah od čega? Strah. Strah od neuspeha. Strah od... Neuspeha, samo jer ti si sjajan programer, ti znaš da programiraš. A da li znaš da uradiš nešto više od programiranja? Proizvodu nije bitno samo da budeš programer. Moraš mnogo toga više da uradiš da bi taj proizvod zaživeo. Zapravo taj programerski deo najmanje bitan tu, ili dizajnerski. Posle izvesnog vremena, da. Da, pa čak i na početku ti možeš nešto napraviš i da testiraš ideju, mislim, nije sad bitno. Ako mogu to da budem jedan, onako, jedan hot take, programerski posao koji god i kad god nije suštinski bitan. To je i dalje alat gde mi dolazimo do nekih biznis potreba i biznis vrednosti. I nekome pružimo vrednost. Meni je, iz moje perspektive, programiranje je alat, kako dolazimo do toga, nije suština. To je zato što ti ne programiraš akcije na svakog dana. Da. Šalim se, ne, mislim, vidi, skoro si nije programer, mislim. To, da, mislim, užas. Ja, kako je bilo sramota, kažemo. Da, stvarno, ne razumem. Šalim se, ne, ali mislim, na kraju dana, mislim, realno ništa od toga nije bitno. Na kraju dana je bitno šta ti napraviš i koji problem nekom rešavaš, kako ćeš ti to napraviš, a da li ćeš koristiti JavaScript, PHP, Javu, šta god, mislim, na kraju dana ove što traže odmor kroz moju aplikaciju apsolutno ne zanima. Ne zanima me, tako, radi. To je moja point. Meni je to super zato što, s druge strane, ta tehnologija i ostalo meni daje mogućnost da ja pričam o tome, pa to nekim drugim ljudima bude zanimljivo, ali mislim, na kraju dana njih to apsolutno ne zanima. Excel je iza svega. Te samo još jednu, ne moramo da otvaramo, možda neki drugi put, ali mi je jako interesantno što sam čuo skoro. Negde, ti si pomenuo malo pre, čini mi se, niko nije otišao iz vaše firme ili jako mali broj ljudi. Jest, jest, mali broj. Ali mali broj. Negde ja se time dičim da je kod nas on otišla jedna osoba za posljednjih x godina. Treba dovoljno dugo da... E, a pazi šta kaže jedan lik, skoro slušao neki podcast, zove se Operators, Operations ili tako nešto. I dvojica njih komentarišu, suvlasnici su, i ovaj kaže, ja baš se diči time, kao ja, meni za x godina niko nije otišao. A ovaj drugi kaže, kako misliš niko? Pa moraš da otpustiš ako ti niko nije otišao. A pa dobro, čekaj, mislim... Da bi, to je... kao on, njegova premisa je da jedna do dve osobe po kvartalu ti moraš da im daš otkaz da bi konstantno držao ljude... To mazon ima i to je užasno. Ne, znači, to je, onda na kraju dana zapošljavaju nekog samo da bude, što moj drug Gojko kaže, na poziciji gromobran. Tu je čisto da ono... To je, mislim, ali to je baš Goj užasno, Kađića, mislim, da. To je, mislim, ne znam, ako praviš firmu i imaš taj, te takve stvari, onda, mislim, jebik, ne znam. Ne. Dobro, onda neću da prestani slušati. Ne, čekaj, šta je gromobran, nisam baš razumeo. Pa ne, mislim, neko ko je tu čisto da ono, da se neko isprazni na njemu i da ga otpusti u nekom trenutku kad zatreba, jebik, čisto ono. Dežurni krivac. Amazon ja bih skoristio ima, neki drugu analogiju. Ali pazi, Amazon ima to, da oni imaju timove gde ne znam koliko procenata moraju svake godine da otpuste i onda, mislim... Postoji ta neka doktrina kao 5% je... Ma to, ali onda na kraju dana, znaš, zaposliš jednu osobu čisto da znaš da ti neće kvariti ostatak tima koji je ono, to tu je privremeno i to je to. To je najgore kad kreneš da robuješ tim statistikama, da moram da imam određen procenat muškaraca, žena, programera, senioriteta, osoba sa invaliditetom i sve to, i onda samo popunjavaš formu. Znaš, radiš iz pogrešnih pobuda. Nešto moraš i po zakonu. Ne, pa upravo to, znaš, umjesto da uradiš to na način kako bi trebalo, neke kompanije to odrade čisto reda radi i onda upravo te osobe koriste i upravo za takvu vrstu stvari. Da. Za slanje poruka unutar firme. Vidi, ti, nama recimo dosta pomaže to da ne bude, mislim da imamo taj, mislim da različiti ljudi rade u firmi, jer onda imaš različite ideje, mislim, nama nisu naravno, mislim, ni svi ljudi na istom mestu, tako da imaš i te neke stvari koje kultura donosi i razne druge stvari i bude bolje, svako ima nekako, ali moraš da napraviš, mislim, sad kažemo kulturu, kada smo mi uradili nešto, ne znam koliko pametno, ali zapravo to se tako formiralo, ali jednostavno pitaš ljude, im tražiš da oni daju svoje mišljenje i da ih slušaš i onda dođe do toga da imaš ono clash nekih različitih ideja, ali da to na miran način svi O kulturi često se pominje to pitanje i nekako kao to je vegi u vazduhu, a meni je tu sjajno objasnio to Jason Fried, ne znam koga zna. Moja mi je jedna ličnost, da. Je li jeste ili sarkastičan? Ne, mislim, super rade marketing. Taj marketing ima i dobre odgovore. On kaže za kulturu, ne moraš sad to nešto da smišljaš ne znam šta, ponašaj se na određeni način, minimum 50 dana,
u firmi i forsira neke stvari koje ti želiš da forsiraš, nakon 50 dana to je kultura te firme. Nakon 50 dana napiši knjigu o tome. Ili napiši knjigu o tome. No, to je... Vidi, mislim da je Basecamp i 37 Signals jako lepo demonstrirao kako to radi prošle godine ili pretprošle kad je to bilo, tako da... Ajde, objasni ljudima šta se desilo. Ja ne znam nikako da objasnim, ali... pa, zavisi, hoćeš za servere deo ili... Ne, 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 mislim, nebitno, to je marketing. Pazi, ajde, Basecamp je, da, Basecamp je project management tool, jedan od najpopularnijih na svetu. Njegova dva autora su DHH, ne znam, ime, Dennis, kako se zove? Ne, Daniel i Jason Fritz su dva osnivača. Njihov način kako promovišu nove proizvode, a promovisali su prošle godine klijent za email, znači novi klijent za email koji se zove Hey, njihov marketing je vrlo u glavu, no bullshit, na granici barely legal, što bi rekli, baš je... Ne vidi, idu samo da kontriraju na način na koji, na koji ljudi ne kontriraju obično. I taj deo je super, mislim, to je čist marketing, ali to... sve ono kao je, praviš kulturu i ne znam šta, u nekom trenutku prošle ili pretprošle godine je njemu otišlo, ne znam, tipa 60%. E, otišlo je, to smo i pominjali u epizodi, otišlo je zato što su počeli puno da pričaju o politici na Slacku i oni su doneli internu proceduru, od sutra više nema priče o politici i ljudi su se pobunili i rekli, ma ćao, ako nam ti uskraćuješ pravo slobode govora, mi odasmo iz firme i skoro 60% ili 70% firme mi otišlo. Nije 60% je ostalo, 30% je otišlo, ali ono što je bitno da znamo je da je Basecamp organizacija od 60-ak, 70-ak ljudi. Tako da to je ono 20 ljudi. Zamisli da ti ode iz Google-a 30%, to je već... Pa dobro, mislim, iz male firme, ako ti ode ta količina ljudi, to jako utiče na celu strukturu firme i sve. Pa, u slučaju da imaš uslužni biznis, onda si propao. U slučaju da imaš product biznis, neki fičari će kasniti. Da, ako ti ode i klijent u isto vreme, onda si okej. E, tako je. To sam ja naučio posle 6 godina rada. Da možeš i tako da se izvučeš. A da li znate da Basecamp ima valuation od nekih 100 milijardi dolara? Otprilike znam. Tako što su prodali 0,0001% kompanije za 1 dolar. I onda su time pokazali koliko je apsurdno koliko se svi gađaju u tim. Pa jest. Mislim, super je, znači oni su jedni od tih koji kažu da visi pare ti ne trebaju i tako to. I između ostalog, uzeli su visi pare još na samom početku za mene. Dobro, od Amazona, malo. A možda sam ja nekada zabazao. Ne, mislim, sve je to okej, ali jednostavno to što svi mi pričamo ili bilo ko priča, ne znači da je 100% identično kao ono što stvarno radi, mislim. Moramo samo nečega da se vodimo. To je okej, mislim, niko od nas, sigurno, prvi ja ne vodim sjajno svoju firmu, može to mnogo bolje, mnogo drugačije i mislim, ja svoju firmu imam zato što smo probali da napravimo firmu u kojoj bi mi voljeli da radimo, ali to opet nije firma u kojoj bi svi voljeli da rade i to je to, mislim. Svaka firma je drugačija ili ista u nekim stvarima. A sve firme su nekako organizmi koje ti ne možeš ne promeniš posle nekog vremena tako lako, to je... E sad, jedan od razloga zašto ne radi entrepreneurship jeste zato što je ljudima jako teško da se uzbuđuju oko finansijskih uspeha malog dela firme i onda recimo ako ostatak firme ima ono, budžete koji su milionski i onda dođe neki mali startup unutar firme i kao mi smo prebacili 100.000, bravo mi, i kao malo je teško da ljudi ono, te dve stvari stave u kontekst. I tu dolazimo do druge današnje teme, a to je P&L-ovi. Znači P&L je originalno u stvari samo bilans uspeha, ali P&L je nekako zaživeo malo šire u biznisu, odnosno kada imaš veliku firmu, logika P&L-a je da izračunaš profit and loss za, pa sad možeš da kažeš za nekog klijenta ili za neki projekat ili za neki sektor, neko odeljenje, šta god možeš da primeniš tu logiku. U teoriji to bi trebalo da omogući ljudima da izađu iz one prokletstva srednjeg menadžmenta, je li tako? Znači ja sam tu u korporaciji, ja giljam, nemoj da me diraš, ne, ovo bi trebalo da ti stvori neki osjećaj da si na tržištu. Imaš svoj profit, znaš koliko si zaradio, znaš koliko si koštao. U teoriji to bi takođe trebalo da spreči da se sakrivaju troškovi po firmi, jer ono, ja imam firmu 30 ljudi pa sam naučio koliko lako se negde ono 400 evra mesečno je kao u fazonu, ono, 2 godine kasnije, kao evo su tu, ali u smislu ovi mikrofoni i sadunoško. Mislim da je malo više. Ali, to je kako bi u teoriji trebalo raditi P&L. Aco, šta zašto u praksi? Ja sam pre toga, izvinjavam se, mora prekinemo samo za jednu stvar. Meni je super knjiga koja se zove The Goal,
Matora je knjiga iz 80-ih ili tako nešto, ali opisuje to na neki način gde knjiga kreće sa time da neko vodi neku fabriku i u fazonu je, ok, ja sam super profitabilan, mislim šta god, super nam ide, i onda dođe vlasnik korporacije ili ko već, njegov menadžer i kaže, e, ako ne postanete profitabilni u narednih 3 meseca, ali šta već, zatvaramo vas, i kao, šta znači biti profitabilan, mislim, i onda kreće ceo, mislim, knjiga je sjajna, ali mislim, opisuje baš to kao, u okviru jedne velike organizacije kako neko, ovaj, izvini, prekinuo ne. Sam. Pa u suštini, evo da se nadovežem, šta znači biti profitabilan sa stanovništva tog Excela ili alata, sve zavisi u gde implementiraš to. Profitabilan je vrlo jednostavno objasniti. To su par brojeva koji ti preteknu posle troškova. Tako da profitabilnost može ti da je akumuliraš kroz neko vreme, pa da je izgradiš u nekom, ali kad startuješ sa neke nulte tačke, ako nemaš neku početnu investiciju, ti imaš nula sredstava da raspolažeš. Kasnije sve što ti pretekne, to ti je taj neki profit koji ćeš da reinvestiraš. Tako da u suštini P&L, odnosno cela i taj ono bilans uspeha ti u stvari pokazuje koliko ti generišeš ovaj više novca ili sredstava u odnosu na troškove koji su ti neophodni da ih oni ostvariš. I vrlo je merljivo zapravo kad pogledaš sa stanovišta tih brojeva, jer tu nema apstrakcije. Na kraju meseca, koliko god ti ta knjiga objašnjavala različite ideologije, ti na kraju meseca moraš da platiš plate, moraš da platiš prostor, struju, komunalije, sve to moraš da platiš. Tad ne možeš da dođeš nekom i kažeš, bio si super ovog meseca. Ne, dobit ćeš manju platu, ali veruj mi, bio si baš super car. Verujem u tebe. A kako onda rešavaš taj trenutak koji se desio s lobby u Vacation Trackeru kada su u minusu 300.000? Nije se desio nikad. Rekao si, spalili ste 300.000. Jesmo. A to je investicija, nije minus. To je išao iz profita. To je, znači, to je svesna investicija. To je cijelni profit koji nije išao naš džep. A kako to rešavaš? Znači, kako ste to znali? Kao, ono, imali ste neki... U Excel, naravno. Mislim, to je ovaj biblija svega, da kažem. A zar nije ti si imao, jel tako, neki profit? Jel taj profit si mogao da vratiš nazad u service biznisi, da ljudima digneš plate, da ljudima daš bonuse, a ti si to njima oduzeo da bi spucao u neki proizvod koji možda bude, možda ne bude? Vidi, znači da i ne, zato što kad god smo bili uspešni, mi smo delili onako neki procenat u bonuse, ostatak smo reinvestirali u biznis ili skupljali na gomilu od samog početka za proizvode i šta već. Zapravo, više smo uzimali od toga da nama ne povećavamo plate dugo vremena i da ovaj ne stavljamo nama u džep, nego jednostavno stoji sa strane za taj trenutak kad ćemo raditi neki proizvod, pošto to želimo od početka. Ali zanimljivija tema od svega ovog je kako pratiš sve to, izvinjavam se što ja sad postavljam pitanje, ali mislim, kad imaš taj Excel... Ovde, kolegijum dozvoljeno sve, tako da... kad imaš taj Excel, šta ti je u Excelu? Da li su to... da li su to prave pare koje su ušle na tvoj račun ili su na tom Excelu fakture koje ti treba naplatiš i koje ono poslao si klijentu, pa mislim, toliko će ući. Zato što iz moje perspektive to dosta različito. Jeste, to iz svačije perspektive generalno različito. Moj mozak malo drugačije funkcioniš. Ono što sam rekao na početku, sam dugo godina bio programer. Ja sam sve te fikcije, ono kad sam ušao i radio par puta implementacije nekih ERP sistema u srpskim biznisima, gde postoje kombinacije razno razne, kako se manipuliše s novcem, ja sam sve to digitalizovao u svojoj glavi. I ono što sam uradio, napravio sam Excel, imao sam jednom kolegu Marka, kako za ovog prilikom pozdravljam ako gleda, koji je gore od mene. Zato što mu ja objasnim kako ti Excel funkcioniš, kako se te formule presipaju, da imaš ovdje ovaj novac, ovo ti je tu, ovaj ti je trošak za ovo, ovaj ti je za ovo, ti je vezano za ovo. I ja mu objasnim kako formula funkcioniš. I onda na to dodam predikcije, dodam fakture, dodam jedno, drugo, treće, četvrto, peto. I on me pogleda i kaže, ok, brate, ovo ćeš ti da vodiš ovo, ja ne mogu ništa s ovim da radim zapravo. Tako da problematika kako za se P&L-om jeste njegovo osnovno razumevanje. Kad pričaš sa nekim iz strane financije, oni će ti dati jako ekonomski pristup tome. Znači, oni će to da podele po nekim ono standardnim načinima, podelit će, koristit će jedno, drugo, treće, četvrto, ali to radi, bar u mom slučaju, kad imaš organizovanu kompaniju, kad imaš zdrav posao. Uj, ne radi, to radi kad si profitabilan. Kad prestaneš da budeš, onda više ne radi. Ali, ajde da upravu si, znaš, ono, ali sa druge strane, kad nešto pokrećeš, recimo u mom slučaju, Think Big je jedna od kompanija koju sam tek pokretao, gde ti nemaš čist put, gde ti moraš da skapiraš da li ću ja na trećem mesecu uspeti da odradim nešto.
I onda taj PNL mora da se obogati nekim različitim vrstama predikcija, nekim različitim, znaš, ono. Tako da sam ja faktički kroz njega koristio sve svoje programerske skill setove, koristio svo poznavanje financija i ekonomije, sve to spojio, stumbao da bi dobio neku vrstu pregleda i da bi mogao da radim, to, faktički to mi je bio proizvod. Moj proizvod na kome sam radio, da bi znao da li će kompanija da raste ili da umre prosto. Ali jedan problem koji dođe sa time je kada Sloba kaže još uvek nisi postigao product market fit, ali osjećaš da će nešto da se desi. Znači, moramo da gledamo Slobin osjećaj, da ga pogledamo i da kažemo, on deluje kao da zna šta priča, ali deluje do 200.000, ne znam baš da li, može, da li bi mu dao da spali 300.000. Razumeš? Jasno. Kao nekako subjektivna procena je na kraju celog tog puta. Pazi, jeste. Jeste, tu ti opet dolazi ono domensko znanje ili istraživanje marketa ili tako nečeg poznavanja. Ja opet ovde sad polazim sa moj startup koji sad sam pokrenuo je upravo se bavi problematikama koje PNL generiše. Vezan je i za organizaciju, za svašta nešto, gde ti faktički da bi odlučio da li ćeš da uložiš 300.000 ili 200.000, ti moraš da uradiš istraživanje tržišta, moraš da pričaš sa svojim financijama, onda da ubaciš projektni management sa nekim development ili nekim drugim vrstom. I onda sve te stvari ti služe da bi dobio dovoljno informacije da bi rekao, ha, uložit ću 300 umjesto 200. Znaš, tako da treba ti dosta alata. Znači, ja mislim mislim, mi nismo krenuli od toga uložit ćemo 200 ili 300. Ne, jasno, znaš, ali ako pričam da li ćeš da uložiš 300.000 u neki proizvod i da budeš ono 100% odgovoran, znaš, i da imam informacije da bi ti zapravo znao u šta ulažeš. Znači, moje pitanje sad na blic na nekoj na ulici je da mi 300.000, ok, zašto ti dajem? Objasni mi. Ja bi zvao policiju. E, ali pazi, ti si počeo pitanje iz neke, čini mi se, druge perspektive. Znaš zašto? Zato što, evo šta se nama dešavalo, recimo u services biznisu. Ti kao gledaš taj Excel i u fazonu si kao, super, ovog meseca smo super profitabilni. A nema za plat. Poslali smo invoice, pa uvek smo imali sreće, pa smo imali buffere i ostalo. A, bogati ljudi. Ali onda, pa naravno. Programer. Ali šta se onda desi? Onda dođe klijent koji je ono super, znaš da su skoro podigli pare, sve super, i on ti kaže, e, ja nemam para, vam platim ovaj invoice za ovaj mesec. To je za prethodni mesec, znači mi smo na pola ovog meseca, a on je kao ono, nemam para za onaj prethodni, ti budeš u fazonu, če, kako? Mislim, a koliko je buffer si držite? E, drugačije je mnogo product i service biznisu. Za service smo bili ono kao, ok, treba ti, ne znam, 4 do 6 meseci minimum, zato što ako ti izađe neki bitan, opet Excel. Naš Excel, šta radi? Ono, mi se igramo kao, ako sad ovaj izađe, šta se desi, ono, kad ovo je tačka kad moramo kad da otpustimo ljude ili nešto, ono što ne želimo, tako da kad krene nešto loše, lav prvi to dođe i kaže, ako ništa ne uradimo, za 8 meseci udaramo u zid. I narednih 8 meseci, znači mi svaki dan pričamo o tome da za x meseci udaramo u zid, dok se to ne... To recimo interesantno... A sad je mnogo manje, izvini, samo odgovorim na pitanje, zbog toga što krenuli smo toga kao produktu, treba nam veliki buffer i ostalo, a onda budeš u fazonu, ok, čekaj, ali sad imamo preko 2000 klijenata koji plaćaju svakog meseca ili neki godišnji i ostalo, koliki je rizik sad da izađe, ne znam, 30% od njih je bi ga. Ako izađe, onda smo nešto žestoko. Mislim, i dalje imamo buffer sad, mislim. Sad taj buffer više gledamo u šta da uložimo. Napravi se veći buffer kad ne znaš u šta ulažeš, onda ga smanjiš kad nađeš u šta da uložiš. Mislim da ekipa koja sluša i gleda nas, to su neki trenutni ili budući, da kažemo, preduzetnici, iz moje perspektive, a iz perspektive financija, postoji samo jedan način kako gledaš PNL, ali ja ću tu dodati jednu perspektivu kako mislim da trebaju da gledaju male firme, firme ispod, ajde da kažemo, 30 ljudi koji nemaju... Čekaj, ako postoji samo jedan način, a ti ćeš dodati perspektivu, da li ona pogrešna? Postoji jedan pravi način. Znači, ja ću dodati pogrešan. Tako je. Pazi zašto. Jedan pravi način gledanja PNL-a je ti koliko fakturišeš ovog meseca, upišeš koliko si fakturisao, ne i pišeš koliko ti trošak. To nisu pare koje stvarno imaš. Ne, znači, tako je. To je jako opasno. Znači, ti stavljaš u Excel onoliko para koliko si fakturisao, ti kažeš 1000 eura sam fakturisao i na kraju meseca staviš koliko ti bio trošak ti bio 2000 eura. Ti si, znači, 1000 eura, ti moraš da stvoriš 1000 eura iz svog džepa ili iz investicija da platiš, da pokriješ da budeš na nuli. To je po ekonomiji, po financijama se tako prati PNL. I to je Bogdan x puta pominjan će, koji prati, ono, radi financije, financijski consulting, će ti reći to, tako se prati PNL. Ali ono što je problem s tim, kao mala firma,
ti nemaš para, ti nemaš odakle da daš i ti onda moraš PNL da gledaš po tome koliko ti para leže tog meseca versus koliko si potrošio, ne koliko si fakturisao, što nije isti nivo gledanja. Da li ti si ikad desilo i koliko puta ti se desilo, ali ne uspeš da naplatiš nešto što si fakturisao? Dešava se stalno, da. Zato kažem, to je pogrešan način koji moramo da gledamo, a da bude pravizan. A zašto je pogrešan? Pa zato što knjiga tako kaže, se to ne gleda. Čekaj, a pre te knjige, pre nego što je taj neko rekao... 2 puta 24, to možemo mi sad da... Ali ovo nije to. Znači, ti sad ovdje pričaš o pogrešnom ili ispravnom načinu, imaš pravilan način, ja gledam, ja sam izdao fakturu od 5.000, imam troškove 4.000, meni je ostalo 1.000, meni te klijent će uplatiti naredna 3 meseca. U teoriji... Ne, teorija, to ti je, to što ti pričaš ti je zato što imamo male firme i zato... Ali kad pričaš o male firme, upravo je tom poenta, znaš, ono, ne mogu da napišem svima na tabli i da kažem, evo vam je plata, zamisli da je u vašem džepu. Sve se razumijem. Jer u teoriji će leći. Ove, mislim da nije ispravno pogrešno, mislim da si tu pogrešno postavio diskusiju, ja bih samo postavio diskusiju knjigovodstveno, cash flow, ne znam kako se kaže na srpskom, ali ja sam isto kao i ti, znači kad sam osnovao firmu, ja sam napravio svoj Excel koji predviđa cash flow. Znači, imao sam ja financije na fonu, ali ništa to nisam razumeo. I ja sam napravio ono što je meni trebalo. Ja sam znao koliko će para da bude na kraju, od prilike. Tako je. I gledao sam, ako mašim, da mašim na gore. I toliko je bilo. Uvijek budeš konzervativan, skroz sa... Znači, konzervativan sa tim što zarađuješ, a da budeš onako... da kažemo, da preteruješ sa troškovima i da budeš u fazonu, sad vjerovatno ćemo i više od toga trošiti. Bar je to ali ja recimo u svom poslovanju koristim oba pristupa, meni nije jedan ispravan, jedan. Ovo je željeni pristup, šta, ono, kako treba bude, ono, teorijski ispravan pristup. Isto kao programirati, u teoriji je jedno. Dobro, na kraju ti državi moraš da kažeš ono je fakturisao sam. Upravo to, tebe država obavezuje za te stvari, ti to moraš da ispoštuješ, ali mi ne znači ništa da znam da će ovog meseca biti dobar. Ja moram da ubacim neku vrstu praćenje računice, kako da znam? Ja sam naučio da je knjigovodstveni parametar, znači ono što ja fakturišem, je dobro iz dva razloga. Prvi razlog je instant, znam šta se desilo. Znači ja mogu 31. Septembra da ti kažem da je moja profitabilnost tog meseca bila, ne znam, 10%, na primjer. To je kasno. Misliš kao, ne da čekati kraj meseca za septembra. Tako je. Moraš znaš pre toga kako ideš. Da li ideš, šalim se, ne, to je super kad imaš buffer i ostalo. Kad nemaš buffer i kad si na početku... Dakle, nemaš buffer, ide ovo pravo... Ali to je, nisam siguran šta bih savjetovao ljudima koji su zaista na početku. Iz prostog razloga što smo mi ove prve 4 godine nismo imali P&L, zaista. Imali smo ovu cash flow tabelu, ali to nije isto što i P&L. Jer kao kad firma raste nekako i kao konstantno se stvari odvijaju dobro, imaš toliko drugih stvari koje traže tvoju pažnju. Ti treba da razvijaš i klijente, ti verovatno i radiš i dalje, ti si verovatno i HR i čistačica i sve ostalo, i da u tom trenutku kreneš da predviđaš P&L, nisam siguran koliko je najbolji trenutak. Ali možda ti treba nešto jednostavno za početak, samo što će baš taj cash flow, mislim ti obično imaš knjigovođu koji će ti pomogne sa, mislim, plaćaćeš. Hoće da ti sredi sve kako treba, znači ti po zakonu moraš da imaš čisto uredno knjigovodstvo. Ali i ja ga pustim da to radi i ništa ne razumem šta priča. Ali to je deo za, mislim, to je deo za ovo kao da knjigovodstveno i kako se zove po zakonu sve bude ok, ono što tebe mnogo više zanima na početku je baš taj cash flow. Jer to je nešto što ti plaća plate, da ne? Mislim, sem ako imaš neograničeno... To je sve sa onim čim možeš da manipulišeš. Tim zapravo možeš da manipulišeš i da upravljaš. Sa tim možeš, ukoliko ga koristiš kako treba, možeš bolje da planiraš rast kompanije, možeš da bolje planiraš neke realnije stvari. Jer kad si u početku, sve ti je puno. Sve ti je skupo, ono, svaka marža ti je ono, koliko god da je podigneš, nije dovoljno velika da bi pokrio sve. Ti moraš da dođeš do ne tačke poslovanja kada postaješ stabilan, što uglavnom ne možeš u prvih nekoliko godina. Tek posle nekoliko godina, zato sam je rekao, ono, organizovanije, uspešnije kompanije mogu da uvedu pravilan način poslovanja. I onda si ti super. Svi težimo ka tome da imaš taj moment, ja izdu fakturu, evo mi troško, to super, to radi. Ali onda kada u trenutku kada uvedeš P&L-ove, kada dođeš do određene veličine, onda se desi da praktično kultura kompanije postane dosta razjedinjena. Jer ako ti imaš svoj profit and loss, a ja imam svoj profit and loss, onda smo mi, brate, konkurenti, ne radimo iste firme. To je jako zanimljivo, recimo, za ovu našu prvu temu. Znači, napravio si proizvod unutar firme, sad za početak nama je service is business mnogo uspešniji, on zaradi neke pare, na kraju godine oni dobiju veće bonuse, mislim, ovi ne zarađuju nikakve pare, šta sad sa njima. A onda se to u nekom trenutku promeni, krene loša godina za ova, a ovde raste MRR i ne znam, zarada i ostalo i sad kao kako, mislim, drugo nisu alajnovani na iste stvari, ti imaš klijente koji te plaćaju na sat. Kako rešavaš onda to? Odvojiš firme, mislim, ja ne znam kako, verovatno rešavaš na pametniji način, ako nisi ja, ali mislim,
A ako si, mi smo rešili to tako što smo isekli dve firme i odvojili ih. Teško je, mislim, to je ono i drugačiji mindset i drugačije su neke ono perspektive, pogotovo naš ono, meni recimo problematika tog P&L-a jeste kada ga komuniciraš svima. Nisu svi spremni, znači to ti onda bi izazove veliku dozu nesigurnosti, pogotovo ako radiš proizvod. Ti znaš da imaš platu narednih 6 mjeseci. Nakon toga, ako prođe proizvod, ako prođe sve ovo, ako izađete na tržištu, i sad ako svi mi imamo neki privatni život koji zavisi u većoj ili manjoj meri od našeg poslovanja, odnosno onog što prihodujemo na kraju mjeseca. Tako. Ja tebi pružam jednu vrstu, ogromnu vrstu nesigurnosti i tebi P&L kroz predikcije to brutalno prikaže. I možda čak i nije prava nesigurnost, možda je samo ta neka, da kažemo, osjećaj nesigurnosti koja upravo sasvim dovoljna. Pa neka, to otvore. Je ta nesigurnost koju ti vidiš, znaš ono. Kako sam se zaplačio od ovog irakija. Ali to je još jedan način za kako P&L recimo guši inovativnost, a to je recimo da ti tvoji iz service biznisa kojima ide super, za obinom su imali odličnu godinu, oni žele da idu na veoma skup team building u Barcelonu. A ovi, koji sad treba da idu sa njima, oni dobijaju overhead. Ne, dobijaju u overheadu isti taj team building, aha, jer smo svi ista firma, idemo svi da gradimo isti tim. Ali, u nekom trenutku u mojem finansijskoj kalkulaciji, to meni dolazi kao deo losa i to verovatno se deli po broju ljudi koje ja imam, pa ja imam 15 ljudi u produktu, on ima 15 ljudi u uslugama, delimo pola-pola taj put u Barcelonu. Ajde uprostimo samo za ljude kako to računamo, pošto mislim, čak i u services biznisu ne zarađuje svako pare. Mislim, tako imaš. Da. Ti sad sebe više ne naplaćuješ sigurno, mislim, da. Možda naplaćuješ neki mali deo, ali mislim šta god. I imaš neke ljude kako ti raste firma, dođeš do 30 ljudi, onda imaš HR-a, imaš nekog što vodi razne delove, imaš razne ljude koji ne zarađuju direktno, pa ti sad sve mesečne troškove mora podeliš na broj ljudi koji zapravo zarađuju i koje biluješ direktno i da dodaš overhead sve one plate za ljude koji ne zarađuju, to jest moju platu između ostalog, onda fiksne troškove i da imaš neki buferi za sve te variabilne troškove i ostalo. I to je taj overhead o kome si pričao i sad mislim taj team building je overhead, ali jedni imaju profit na tim, a drugi su već u minusu sa samim overheadom koji imaju. Tako da zezno, to je prilično. Ne, mislim... A to je opet kako zavisi kako hoćeš da vodiš kompaniju. Da li hoćeš sve da pogledaš kroz prizmu, ti zarađuješ više, imaćeš više. Znaš, to je kultura koju gradiš. Ja recimo u Think Bigu apsolutno se ono borim protiv takvih stvari. Svi smo jednaki. Ako imam ja, imaju svi zaposleni. Ako ima jedan zaposlen, imam ja. Znači, ali niste svi jednaki. U kilaži nismo. A ni u visini. Nemoj samo da ustaješ. Dosta je dobro ovo što smo se ispeglali po visini. Ali nisu svi isti. Znaš, neće ti HR i kafe kuvarica i čistačice neće ti dobiti isto kod tvoj zaposleni. Imaš kafe kuvaricu u firme. Pa kad naraste firma, onda ima. Znaš, niste svi isti. A po pogledu, kako se zove team buildinga recimo koji je spomenut, team building mi je aktivno za kompaniju. Znači nije mi aktivnost za jedan tim, jer time delim kompaniju. Onda ako želim da delim kompaniju, uradio bih ovo što je Sloba uradio, podelio bih kompaniju. Ne bi napravio tri ono, kompanije unutar jedne i onda je naterao ljude da se podeli između sebe. Znači treba biti realno u tim stvarima. Prema bonusi su nešto drugo. Bonusi prate direktno tvoj učinak u radu, koji ne moraju da budu nužno vezani za profitabilnost samog projekta, već sam tvoj učinak u radu koji se može izmeriti. Izabrao sam onaj A-team, stavio sam ih da rade proizvod i sad ovi što rade uslugu, oni odlično posluju, da li oni dobijaju bonuse, a ovi što sam stavio njih da rade proizvod, oni kao neće dobiti bonuse. Tu ima sad tu ima više podpitanja u svemu. Prvo podpitanje je šta je A-team? Pošto je A-team za services business, nije A-team za proizvod obično, možda i jeste, ali mislim moraš da imaš jako puno sreće sa preklapanjem raznih stvari. Nama je deo ljudi prošao sa Cloud Horizona na Vacation Tracker, deo ljudi, jako veliki deo ljudi je pomagao neko vreme, ali u stvari zapravo mislim da je jedna osoba samo full time zaposlena iz Cloud Horizona u Vacation Tracker, i to long term ostale, da kažemo. Probali smo par ljudi da prebacimo, ali bio je drugačija dinamika, pogotovo na početku, tako da je napravljen novi tim. Da li je i tim u tom trenutku bio, ne znam, sada i jeste i tim, zato što super rade. Ali generalno, jako je teško bilo imati jedan proces za te bonuse i sve ostalo, zato što jedni su imali proces koji je trajao već 10 godina skoro, dakle, tad malo manje, kako dobijaju bonuse kad smo uspešni, koliki procenat vraćamo u bonuse i ostalo. To na proizvodu nije radilo jednostavno, zato što
prvo, proizvod nije imao nikakav profit u početku, odlučili smo da nema profit neko vreme i da radimo praktično na nuli, postanemo profitabilni, zaposlimo još nekog, uložimo još nešto, ali ono kako smo uspeli, alajnujemo ljude, sad to je opet sa otvorenim metrikama i ostalo. Trudiš se, budeš to otvoreni, naravno ima nekih stvari, to je ono što si rekao, nismo svi jednaki u svim situacijama, trudiš se, budeš što više jednak, ali ne možeš baš uvek da budeš jednak, zato što na kraju dana ti si taj koji će nekog otpustiti ako neko ne radi kako treba i ostalo, taj neko ne može dođi tebe otpustiti, samim tim niste jednaki, ali onda smo probali nekako alajnujemo ciljeve svih, tako da sad u Vacation Trackeru još uvek funkcioniše zato što smo mali tim, kako nam raste MRR, dođemo do nekog milestona, svi dobiju povišicu. I onda raste plata ljudima kako nam raste MRR, super je alajnovano sve zato što svi jurimo tu istu brojku koja ide na gore i koja je otvorena za celu firmu, naravno i to je to. Lako za računanje, u services biznisu to ne funkcioniše ni približno isto, zato što je jako teško, pa nama bilo klijentima podići svake godine cenu, a mislim, tebi plate rastu sa tržišta. Hajde da otvorimo još jednu stvar onda koja se dešava sa profit and lossom, a to je nešto postaje profit centar, nešto postaje loss centar. Prvo, šta je razlika između ta dva? Ako sam dobro razumeo, recimo developeri koji razvijaju proizvode i ne prodaju ga, ili su oni cost, ili, odnosno, ono, jesu cost ili su revenue generation? Pa zavisi da li je za proizvod ili ne. Pa vidim, mislim, mi u proizvodu to više ne pratimo na isti način, zato što na services biznisu to je jako bitno, jer osoba radi, naplaćuješ sate za što osobu. Šta je bilo, šta nije. Ovde sad svi radimo kao tim, da kažemo. Mislim, i tamo smo radili kao tim, ali mislim, tamo na kraju cost dana... Center. Upravo to, na kraju dana klijent dobije neki invoice i kaže toliko sati i to je to. Mislim, makoliko ti proba da to naplatiš na nešto drugo, svi ono što pričaju value i ostalo, prodaj value, mislim, jako je teško. Ja sad satima, danima, čime god, to mogu da uporede s drugim firmama, tako hoće rade sa tobom i onda prodaješ sate, to je da. To. Ti si u outsourcingu u suštini cost center. Pa da, dok se ne uključiš direktno u neki... Da, dok se ti ne uključiš direktno u ajde kažem, dok ne postaneš integralni deo tog proizvoda, te kompanije za koju radiš, dok ne postaneš punopravan ili partner ili suvlasnik ili kako god hoćeš da ga nazoveš i ne kreneš ti da se budeš taj koji će da utiče i na prodaj. Dok ne prestaneš da budeš prodaj, jeste. Tek onda postaješ revenue center. Pa, zavisi kako gledaš. Evo, recimo, mi gledamo to drugačije. U Grovitu imamo dva tima suštinski. Imamo tim... Kako? A i B. To sad idemo tri tima, A, B i C. A tim je tim koji ide kod klijenta i naplaćujemo njihov sat, to je meni revenue, znači nije mi trošak, znači ja zarađujem pare kad ti ljudi idu tamo. Čekaj, jel su svi visine? Nisu, to su malo su manji. Ali to je sa stanovišta Grovita. Tako je sa stanovišta Grovita. Tim B je tim koji može i ne mora biti naplaćen, to su neki akaunti, i tim C je potpuni trošak firme, a to su, ne znam, financije, HR, šta ti ja znam, ljudi koji su u pozadini, koji prosto nisu naplativi. I tako ja pravim razliku šta mi je naplativo, šta nije, odnosno šta je revenue, šta mi je cost center i tako gledam. A čemu ta razlika? Pa iz više razloga da znamo koliko taj A tim može da zaradi para. Da znamo ko prvi ide na team building. Da znamo ko prvi ide. A svi delimo na kraju dana. Ko leti biznis posao. To je moje podpitanje u stvari, a to je da li to pravi onda i razliku posle i u nagradama, u tretiranju tih timova, da li ljudi koji su u A timu znaju da su bolji od svih ostalih. Ne bih rekao da su bolji, ali sigurno više rade i sigurno se više prže nego ostali, pa i neka nagrada na kraju dana za nijansu veća nego kod ostalih. Koliko nijansu? Zavisi od godine do godine. Dve bajadere nijansu. Zašto onda neko ko radi u C timu želi da ostane u Grovitu? Pa prvo, to mu je, da kažemo, jedini skill koji zna u neku ruku, po druge dva srećanje da radi... To što radi, da ne mora da se prži... Sa tako dobrim timom. Na kraju dana, da. Ne znam, evo, gledajte seriju ako niste Billions i taj vlasnik firme ima svog protežeja, da tako kažem, neku desnu ruku. I nešto je taj proteže želeo da ispuni sebi neki cilj, pitao vlasnika to može da ispuni, a obidu u pitanju neko bukvalno kažu da to palice za dirigovanje u orkestru neku i da diriguje pred nekom filharmonijom. I ovaj mu je kupio palicu, on mu je rekao ti ne možeš da diriguješ zbog x nekih razloga. I sad vlasnik pita ovog desnu ruku kao pa jesi se smorio sad, to ti je bila životna želja. A on kaže ja sam ceo svoj život posvetio da tebi bude život bolji i da ja tebi služim. I ako je tvoj dan bio uspešan, i ja sam srećen. Prosto je
poluga moći na kraju dana i neko ko je svoj život posvetio nekome da služi, on je srećan zato što radi posao koji voli. Dakle, ne moramo svi da jurimo 5 sati dnevno i da zarađujemo. Možda je ovo želeo da ima tu palicu, a ne stvarno diriguje. Možda, mislim, na kraju dana, možda. To je ono, igram sa timom, a? To. Da. Možda je on zapravo tim A. Ja igram sa timom A i ja sam srećan što taj tim A ne zna šta radi i svi zajedno smo na kraju dana tome doprinuli. To što će tim A možda za nijansu, za jednu bajaderu imati više nečega, na kraju dana tako je kako je. Pa, to je taj trenutak koji, ono, mislim, na stranu Billionsku je malo dramatizovan primer, naravno. Ali razumemo osnovnu poentu u tome da neki ljudi žele da budu na frontu, da se iscimaju, da, ono, eventualno sa gore i da, ono, na osnovu toga i možda dobijaju veću nagradu. Međutim, ono što sam ja shvatio je da ljudi obično nisu obavezno u miru sa time da će da prihvate i manju nagradu zbog toga što obavezno nisu u A-timu. Na kraju, svi bismo želili da budemo u A-timu, možda nekad se deli posao. Vidi, da, ali uvek pitanje je ko je A-tim. Kako se zove onaj film sa Kevin Spacey-em? Znate na koji mislim? Usual Suspects. Da, Usual Suspects, to je to. Ko je A-tim? Da. Mislim, na kraju se ispostavi da ovaj što je zapravo C bio glavni. Ne spoiluj film. Ajde sad spoiluj ovaj seriju, može i film, ono lagano. Dobrodošli u News Podcast, znači da Nerović spoiluje sve što postoji. Ne znam, ja negde ono, razumem to što si rekao, tim A, tim B, tim C, ali ovaj, ne volim to da kažem na taj način, ne volim to da prosto, ja ne mogu to da prihvatim da je jedan tim bitniji od drugog. Jer kad pogledaš tima, jeste taj koji direktno ubira plodove rada i svega ostalog. Bez tima C ne postoji firma. Ne postoji, slažem se. Znaš, i sad, kad pogledaš sa stanovišta kompanije, financije, finansijski sektor neke firme, najbitnije zapravo. To što ti radiš u operativi, što si ti sad mala kompanija, ali ajde sad da si igramo programiranja, pa sad ono, šta bi bilo, kada bi bilo. Imaš firmu od 1000 ljudi. Imaš firmu od 10.000 ljudi i sad imaš 5.000 resellera i sad tebi financije to kontrolišu. Da li ćeš ti tim financijama dođeš i kažeš vi ste tim C, vi ste manje bitni, ovi što mi prodaju na terenu su mi najbitniji. Je li neko od vas ovde u nekom Maxiju, Rodi, Mercaturu što god kupuje neko voće, povrće? Da. Ne, isključivo ovaj gajimo svoje. Svoju baštu. To voće dolazi tako što neki špediter vozi te gajbice od A do B i on je najmanji u lancu. Dobro, čekaj. Da li ti ovaj vodiš Maxi, Rodu ili šta god? Pa možemo se poraditi u nekim stvarima, ne u reveniju, ali u neku ruku neko mora te gajbice da od A do B prenese. Ne možemo svi da menadžerišemo. Jednog dana će Maxi postati grojit, ako bude dobro radio. Dakle, ne možemo svi da nosimo gajbice, prosto neko to mora da radi na kraju dana. Slažem se. I ljudi su jako bitni u lancu, ali neko to mora na kraju dana da uradi. Dobro. Dakle, ali to ne znači da zbog vrednosti, kad pogledaš, to je sad, mislim, opet moje sagledavanje cele varijante, svaki posao je jednako bitan, ono, tim je, ono, klasično, ono, tim je jak koliko i njegova najslabija karika, time što ti naglasiš da je neko najslabija karika, time što mu nekad ne pružiš priliku da bude dovoljno jak, da izdrži sa tim, taj tim A je naporan, on je zahtevan, on donosi najviše keša na 100, zapravo je najbitniji, toga su ljudi svesni, znaš, ono, ti kad bi, ono, tim C, iako radi taj neki minoran posao... Ne bih rekao bitan, nebitan. Samo prosto neko ima... Koji tim će prvi da zameni AI? Dobro pitanje. C. Pa ne znam. Financija. Imali smo tu diskusiju. Ja sam više sa AI-om ovde. To je bila prva pretpostavka. Deluje mi da jako često pocenjujemo koliko su stvari koje su neophodne za uraditi u stvari bitne. I daću ti primjer kao recimo iz našeg biznisa. Žiška ima in-house produkciju, a produkcija je oni likovi što snimaju kao ovi, evo, Matt koji nas snima. I... šta se dešava? Izađe naš digital team koji je, možda bi bio taj A team, kao kad bi rekao pogled Žišku sa strane, rekao bi oni su jaki u digitalu. I oni dođu i ispadnu jako pametni. I da objasne klijentu, ma to će sve da puca, verujte mi. I onda u trenutku kada treba da se desi da zaista puca, onda neko to mora i da napravi. Ako produkcija ne napravi to što je digital zamislio, onda ni naš digital neće izgledati dobro na kraju. Tako da oni su u stvari, da, jesu dva različita tima zato što je bilo lakše zorganizovati, ali su
ono, deo jednog istog tima. Jer, kada bi oni otišli na tržište, shvatili bi u našem digital timu da, na primjer, te stvari koje su oni zamislili bi morali da plate 2-3 puta skuplje i onda klijent ne bi ni realizovao ništa od projekata, onda bi naš digital tim bio loš. Na čiji P&L to, P&L to ide? Ali moje je point da ja ne želim baš zbog toga da imam različite P&L-ove za te dve stvari. Koliko ljudi imaš u firmi? 30 i još uvijek imam luksus da to mogu. Upravo to, verovatno svi možemo da... Ali zar nije Aca i rekao da je, ono, P&L je takođe samo alat? Znači, moram da ga gledam u određenom kontekstu, ne mogu da završim diskusiju na Excel tabeli. Pazi, ne možeš, evo daću recimo drugi primer kada Google smo... Google Drive isto, okej. Okay. Da. Da, imam. Mi smo, Nemanja i ja, kad smo prvi put 2017. odlučili da uđemo u preduzetničke vode, bili smo tim A i iznad njega, znači otprilike smo pravili event koji je bila ideja da napravimo neki event koji je trebalo bude veći od svih eventova u svetu, zapravo. Šest meseci kasnije smo samo izgenerisali dug, nismo dinara zaradili, znači seli smo ako i bili u fazonu, brate, što ja i ti pričam, što je ovo pokrenuli, ono, aj kao, više ne javljamo jedan drugom u životu, znaš, ono, i onda smo kao, okej, ajmo sada probamo ponovo, i tada smo prvi put uveli neku vrstu organizacije. Tada smo prvi put pokrenuli, izjednačili neke stavove. Jedna od stvari koju smo napravili je prva, kako zove to, brate, svi moramo da vučemo jednako. To je sad Grovit živi po tim vrednostima, ne dajem 100%, nego 101%. Jer jedino na taj način i jedino sa celim timom, zato sam te negdje jedno challenge-ovo, zato i ako onaj koji na najnižoj karici gura ovaj rom timu, a on će da padne u nekom momentu. Svi mi padnemo, jer sindrom velikih gazda i svega ostalog, što su oni tima, zapravo, u bilionsu se zna ko je glavni. Znači, uvijek ti imaš onog jednog koji je u fazonu nezamenjiv. Prince u ovom slučaju mu je samo oduzeo štapić, bio u fazonu, znaš, kao, ja idem, ja sam tima. Tako da, sa te strane, ako uradiš neke stvari i zapravo radiš sa ljudima i dobro promisliš i oko cash flow-a, i oko P&L-a, i oko nekih ostalih stvari, ti možeš zapravo da skapiraš ko daje impact u okviru kompanije. S obzirom na to, to nije uvijek vezano direktno za profit. Jer postoji, kao što je Sloba rekao, dosta nekih metrika na osnovu kojih ti možeš da validiraš nečiji rad. Shodno tome, shodno i njegovoj plati i njegovim svemu ostalo, na taj način mu ti daješ adekvatno. Jer nije bonus od 500 evra podjednak za nekoga, za kafe kuvericu, koja radi, da ne vređam nikoga, ali kome prosek plate veći prema nekim, kako se govori, ali da kažemo da je plata 500 evra, i za nekog programera koji zarađuje 5000 evra. 500 evra menja, kako zove, tako da taj bonus treba da bude prilagođen poziciji na sve moguće načine, što je dosta kompleksno odraditi da bi on imao zapravo pravu vrednost i da ispoštuješ tu poziciju i tu osobu. Ja sam imam preporuku za ovo, znači pređite u proizvod, nećete imati problema sa tim koje ti ima, koje ima tim B, mislim. Ali sad ćemo da te vratimo na tvoju izjavu od malo pre, ne, sve je to posao, treba poštovati i usluge i proizvode, ali ovde je ladovina, momci! Ti znaš da tvoji klijenti gledaju ovo sad? Da. Samo pitam. Njegovi ne. Pa njegovi ne. Ne, on ima puno, ima 201, bre, te nemo, ne gleda ovde 201. Neko sigurno gleda. Pa je, ne. Znam da je jedan gleda. Ako tog jednog izgubiš, imaš još 1999 klijenata koji plaćaju vacation tracker. Znam da je jedan gleda, to je to. Da, mislim, ajde, da zaključim s moje strane, ja se slažem da u segmentu nije jedan bitniji od drugog, ali i dalje stojim pri tome da postoje različiti timovi i prosto ih ja isto i tako gledam. To da. I negde smatram da uvek ima neki tim koji gura nešto napred da pomažu ostali, to ne znači da su manje bitni, ali prosto su drugačiji timovi. Pa, potpuno je drugačije, znači, mislim, jedna stvar je kad to imaš, direktno naplaćuješ neke ljude, oni su automatski bitniji zbog toga. Ali proizvod je drugačiji. Pa mislim, jeste stvarno drugačije, ali mislim opet, šta je bitnije u services biznisu? Osoba koja prodaje sve to na kraju ili osoba koja radi na kraju te sate? Koja radi najbitnije, tako je. Mislim, na kraju meseca je najbitnija osoba koja isplaćuje plate, verovatno u firmi ili... jeste, pazi, sad tu dođe do paradoksa malo pre što vam pokrenuo priču, a to je, ovaj što radi dole dobit će platu i neki možda bonus, neki sigurno na kraju godine, ali pazi, a sales će dobiti najveći bonus. Jel, pa opet zavisi kako dogovoriš sve sa salesom i ostalo, mislim, naravno. Ajde ovako, pitanje, pošto si pomenuo Billions, jedna od glumica, to jest jedna od likova u Billionsu je Wendy Rhodes, koja je njihov HR. Ja bih rekao i više puta u toj seriji naglašeno kako je ona krucijalna da držite njihove salesmene ludake, nego...
Performance manager. Izvinjavam se. Performance manager. Da. Jako je bitno kako zoveš stvari. Nekad da. Zvuče mnogo skuplje. Ne, nego... nije, nije. Zapravo znači... se ne bavi HR-om. Zapravo se ne bavi HR-om. Znači, znači, kafe kuvarica koju smo pomenuli kada ima problem sa platom, treba da bude performance menadžerka, pošto ona do kofeina. Zamisli da kafe kuvaricu zoveš ili kuvara, čisto budemo ovaj, da ga zoveš barista. To odmah zvuči mnogo skuplje. Recimo, ali sad bez zezanja. Kako vi, pošto svako od vas ima svoju firmu i u nekom trenutku je morao zaista da donese ovu odluku i nije mogao da se izvadi na foru performance menadžera. Kako ste uspjeli da presečete koliko u odnosu na ostatak firme? Kako ste vrednovali uopšte te ove, plate? Da li ste gledali tržište, pa koliko ste mogli dobijeti na tržištu ili subjektivno? A ne plate, mislim, vidi, tržište uvek diktira plate, apsolutno, ti nekad mora zaposliti nekog i to je to. Plate posle nekog vremena budu više fair, manje fair, u zavisnosti od raznih stvari, pošto se tržište menja i ostalo. Ono kako, mislim, imaš više načina, to handluješ, jedan od načina je da ne zapostaviš ljude koji su dugo u firmi, pa da probaš da nekako uravnaš plate ako je neko došao kasnije i tražio mnogo više para i tržište se promenilo, naravno, hoćeš nekako da probaš da izjednačiš to što više, ali mislim, zavisi od puno stvari. Na kraju dana, vidi, sve to subjektivni osjećaj i to je osjećaj ovaj... Možemo mi da pričamo sad o raznim sistemima i ostalo, na kraju dana mi smo ti koji donosimo odluke i to je ono zašto nismo jednaki, opet. Pošto da, mislim... I onoliko koliko ti firma dobro postoje. Nemanje ja prve plate smo doneli tako da sračunali smo koliko nam je potrošačka korpa. Nismo pratili ni tržište i ništa. Prva plata smo doneli cifru i bili u fazonu, to nam je plata. 6 mjeseci nismo primili. Znači zapravo i to je bilo ono kao... A to je super pitanje, kome prvo sečete plate u firmi kad ne ide kako treba? Mislim, ko prvi, da li, jel sečete svoju platu, jel ne... Pa za ovo stolo su ono, ajde, reći ću, tri idiota, to znam za tebe, aj ne znam da li te svrstam u taj koš, prvo smo nama sekli plate kad je išlo loše i Goran i Jacu i ja sebi, pa onda ostalima, ali možda ne treba tako, ne znam. Malo je, ovaj, čudno je pitanje, zato što ovaj, mora mnogo da prođe naopako da bi se desilo. Znači, pomenuo si buffer, prvo moramo da ispunimo buffer, imamo da ispucamo nešto. Vidi, ili drugo, do toga da budeš u fazonu, ok, jebi ga, mislim sad gorimo buffer prebrzo, ako nešto ne uradim sad... Buffer će izgoreti u narednih 5 dana. Ali, da li, ono, ja mogu da privremeno smanjim svoju platu i da praktično kreditiram sopstvenu firmu to time. Ako ne, ono, imam neku ušteđevinu sa strane, to mogu da krckam neko vreme. To sam radio više puta. Postoji još jedna stvar, recimo, kada to istrošiš, onda se dešavalo da mi smo tokom COVID-a, pošto je nas COVID istresao, imali smo 50% prihoda dole 13. marta, bukvalno. Ove, i tada smo doneli odluku da nećemo otpuštati nikoga, nego da ćemo svi zajedno smanjiti sopstvene plate. Nismo morali da implementiramo tu odluku, srećom izvukli smo se, bili smo na nultoj profitabilnosti, ali to je bila ono, odluka koju smo donali zbog toga što je to bio toliki problem da i da smo Miloš i ja ono, radili za 0 dinara, ne, ono, jednostavno 50% ne bismo nadoknadili nikako. Znači, prateći P&L. Da. Cash flow, zapravo. Je, ali vidiš, to je jako zanimljivo. I cash flow nas je spasao, inače. To je jedina dobra stvar kod veoma dugog roka plaćanja, je što kada nas je roknuo COVID, mi smo naredi 4 meseca živjeli od faktura koje su već izašle. I kao imali smo vremena. Nemanja nima taj problem, on je pratio izdate fakture. Njemu uvek platila igraš, on je kao, ja imam par. Ali jeste, pazi, veliki problem recimo u Think Bigu, ja sam jedan od suosnivača Think Biga, postoji nas nekoliko koji smo u okviru svega toga. Mi smo ti koji prvi partneri, vlasnici u bilo kojoj kompaniji su prvi koji primaju udarac. Ono što recimo je interesantno da uglavnom to ljudi koji rade u kompaniji ne vide. Pa ne vide, treba da vide. Slažem se, ali kad naiđe kriza, ono što, ajde, hvala Bogu se nije desila još uvek kod nas u firmi, kažem još uvek, pa zato što je jako uzdrmano tržište u IT-u, ne bih da budem ono pretenciozan da kažem mi smo najbolji na svetu, ali jako su retke kompanije koje će kao Žiški da zaposleni se faktički prihvate to da se izjednače kada je teško. Znaš, ono, okej, okay, sad ću, ne, ali kažem, znaš, u IT-u, Ne znam, znaš, ne bih volio ni da saznam, ali kako zove, da li bi ti u nekoj IT firmi, kako zove, mogao da dođeš, kažeš, ok, sad ćemo da smanjujemo plate programerima, pa koji dobijaju veliko... Ali mislim, to je pričam bilo... sada, znači, pazi, naš. Samo mi da možda i okrenem na drugu stranu, evo ovih dana nam je TikTok onako živeo dosta i tamo se javljaju ljudi koji i nisu u IT-u i to su i neke druge industrije. Tamo u većini drugih industrija, samo da budemo svesni, vlasnici neće prvi
i seći sebi džep, nego će ovo seći ljudi, seći će one na najnižoj grani. Pa pazi, bilo je tako ono, dosta dugo vremena i sećate se recimo pre godinu dana, na primjer, najveći skandal koji je bio biznis skandal je bio oni oglasi za posao koji su recimo bili praksa u magacinu, da imaš praktikant kao magacionar i tako dalje. I onda smo se svi ono, digli na drvlje i kamenje i tako dalje, recimo ljudi su pravili veoma veliku frku zbog toga što su kao benefit ljudi napisali da imaju kafu. Kao, može, ono, imate kafu besplatno u firmi. I onda su ljudi kojima je to sasvim normalno i naravno u svakoj firmi koji su ikad radili je bila kafa, su od toga napravili drvlje i kamenje kao kako je moguće da neko to stavio u oglas. Međutim, paralelno sa time, znači, imamo velike nejednakosti, ja bih rekao, u ekonomiji i IT je dosta kreirao to zbog toga što vuče napred, ja mislim, standard celog društva. A to je samo kod nas? Društva. Preko... Da, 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 ali baš kod nas i pričam. Znači, kao imaš programere koji zarađuju značajno više od prosečne ili kako medijanske ne? plate u Srbiji. Ali mislim da je u poslednjih godinu dana krenula rekonfiguracija celog tržišta, jer ne možemo svi da čukamo kod i ja neću da se vratim nikada. Pa dobro, ali vidi, isto desila se generalno kriza koja se prelila i kod nas. Mislim, sad je... Mi radimo za te industrije. Znači, ali desila se i druga stvar, a to je ako imaš, recimo, programera koji zarađuje, na primjer, 3 puta prosečnu platu, onda taj programer može također da priušti da, na primjer, svoju svadbu plati 20% više i da to ne oseti. Što znači da će onda neko da, ko ima veoma dobar restoran za svadbe, moći da podigne ovaj cenu. Također, recimo, svoju čistačicu će moći da plati 100 dinara više, pa će i čistačici zajedno. I sad, krenulo je da se sustiže jedno za drugim i recimo, ako pogledate ovu godinu, 2023. možete da vidite da su jedni od najvećih skandala to što na, na roštiljđinicama možete da vidite javne plate, znači kao koliko zarađuje roštilj majstor, jer su ljudi u fazonu, ok, moramo da dižemo, recimo, kao nezamislivo je ranije bilo da neko ko radi u pekari zarađuje 70 i nešto hiljada dinara. Gde su ti benefiti 2 dana slobodna nedelja. Ali recimo sada imaš, trenutno ide employer branding kampanja za Lidl, koja kaže ti kao, ti kao kasir u Lidlu ili kasirka imaš privatno zdravstveno, što je ranije takođe bilo nezamislivo. Ali, kažem, tržište trenutno, ja mislim, tržište rada. Menjaju se prava radnika, ljudi postaju osvešćeniji. Ono, dosta godina kroz PHP Srbiju, i kada je ono to Nemanja još par njih osnovali, ja kasnije kad sam se pridružio i ja sad kad vodim to nekako udruženje, ti se konstantno boriš protiv nekih vetrenjača. U početku je to, te su vetrenjače bile mnogo teže, mnogo ono napornije, ali kako zove, polako ljudi poče, pa vidi, internet i ovaj TikTok koji se spomenuli jako menja svest. Suština tome je, recimo, ja znam neke industrije koje su staromodne, ono, ne znam, stolarija, recimo, neki članovi moje porodice imaju neku stolarsku radnju. Ne mogu naći radnika. Znači, nije stvar plate, evo ti plata 10.000 evra. Neće niko da radi. Neće niko da radi više u stolariji. I sad ti kad dođeš i pristupiš tome... Vidi, treba samo da izdaju radionicu programerima. Da, da. Ali kako zove, umiru neke industrije. I onda ti se sada, recimo, luksuz naći majstora da ti dođe kući i ti odradi nešto. Ja imam primjer bliže u svojoj industriji, znači u agencijama. Ja mislim da je rast plata možda i duplo u poslednjih 3-4 godine. Što je, ono, jeste dug period, ali takođe jeste, ja mislim, mnogo veći rast plata nego što kada sam ja počinjao da kako radim ne? U ovoj industriji. Pa i u IT-u je. Ali veoma je jednostavno. Iz moje generacije marketara, praktično smo samo Miloš i ja ostali da radimo u Srbiji na srpskom tržištu za, na primjer, FMCG brendove. Svi ostali rade nešto sa IT-em. Svi ostali rade za strano tržište i negde su u nekom startupu, rade marketing ili su se priučili još nečemu ili su u kriptu i tako dalje. Šta je zaključak? Ako nećemo da nam najbolji kadrovi odlaze u IT i agencije su shvatile da moraju da podižu cene, da moraju da podižu plate i trenutno sustižemo. Ne kažem da smo daleko od toga da su plate u agencijama kao što su u IT-u, ali takođe i daleko od toga da su kakve su bile pre samo 2-3 godine. Znači, zaključak je i servis iz biznisa, nemojte u produkt, nego u marketing agenciju. treba dosta ulagati. Srbija je dosta zemlja koja nema razvijene neke sisteme. Moja supruga je lekarka. Znači, ja ne treba ni da kažem kakvi su uslovi rada kod nje. Meni nekad bude glupo da joj kažem šta ja imam na poslu, što je meni ono podrazumevano da imam na poslu. Tako da, kako zove, naša ono generalno stanje u Srbiji je jako teško. I ti iz te varijante, samo se jednog dana desio neki IT, gde smo mi outsourcovani nekoliko ljudi u Srbiji, koji su i dalje 3 puta manje plaćeni nego u inostranstvu, a 5 puta više nego u Srbiji.
i krenuo je da se pravi taj jaz. I sad polako to ide ka tome, ali opet kad pričamo samo o većim gradovima, kad ti izađeš, evo sad sam bio, pre neki dan sam bio u Novom Pazaru. U Novom Pazaru postoji jedna IT firma. Jedna. Pa verovatno lokalno. Postoji puno više. Ovaj, ne postoji. Pa mislim onih što su registrovane tamo. Da, postoji tipa deseta koji rade i žive u Novom Pazaru. Pa dobro, to ko živi i radi, to je druga stvar. Pa ne, pa baš kažem lokalno sa te strane. I ta jedna IT firma se bavi lokalnim nekim stvarima, znaš. I ti imaš manje razvijene sredine u kojima se niko ne bavi, gde IT nije ni došao. Tako da, znaš, ono, ta nivelacija je jako teška i spora. Sve ova priča Gagić da bi opravdao svoj akvarijum ribice u kancelariji koju ima. Ona mi treba zbog smirenja. Aha. I inače, čisto da se zna, ja ne pričam to javno, kada zapošljavam nove ljude, ali obavezno na razgovor za posao, pored kafe, on kaže da imaju besplatan internet, neograničen. Tako da mogu da zakače koliko god hoće uređaje dok su u kancelariji i da koriste internet. A šta smeju da rade sad tim internetom? Šta god žele, niko ih ne prati. Niko ih ne prati dokle god protoka ima. Upravo. Jednom kada protok bude zaškripao, onda ćemo da otvaramo ko je tačno streamao, šta i to. Zavisi, ti malo uvek dobije malo veći benefit. Dobro, hvala vam puno što smo iscrpli vaše teme, a sada Čedomiroviću budi uvodničar za pitanja sindikata. Da, pitanja sindikata, vi ste naši novi drugovi, to su pitanja ljudi na društvenim mrežama, eto taj pomenuti TikTok, pomenuti YouTube, svašta nešto ljudi pitaju i zanima ih. Pa evo, prvo pitanje, povela se diskusija prošlog puta kada imamo zvezde u timu, odnosno nekog, a dosta se nasaži na ovo što smo pričali danas, taj A-team ili kako god, nekog koji je jako kvalitetan, ali zna vrlo specifično znanje i ima određenu platu. U nekom trenutku, kako? Barista. U nekom trenutku dolazi nova osoba sa tržišta koja ima slično znanje i slične godine iskustva, ali se proda za duplo veću platu. Kako nivelišemo onda ovog zvezdu tima koji je stari sada tu radnik, koji nije novi, koji nije s tržišta došao, ko zna koliko dugo radi kod nas i prosto nema tržišnu platu, kako hendlamo tu situaciju? Kako vas dvojica? Kako si došao do toga da nema tržišnu platu čovek koji ti vuče firmu? Nije to moje pitanje, to je pitanje sindikata. Pa ne, ali sindikata. Kao, a sad razmisli. Znači, to je ono, ti imaš mnogo veći problem u tome što onda ti, tvoji ljudi će da odu, a oni su ti u stvari tako motor je razvoja u budućnosti. I to je, ajde, možda je, iz moje perspektive, pa mogu njih dvojice da odgovore, to je negde gde kompanije najčešće prave grešku. Da ljude, interne ljude, potcenjuju i da plaćaju više eksterne ljude i time zapravo ugrožavaju svoje ljude koji ostaju. Ja to smatram kao jednom od mojih najvećih dužnosti kao poslodavca i onaj Netflix fazon, ono, izađite i vi slobodno i tražite šta su plate koje možete da dobijete, jer ja moram da znam koje su tržišne plate mnogo bolje nego moji zaposleni. Ako je recimo account manager koji radi u Žiški, znači ja moram da znam šta on može da dobije na tržištu i moram da podignem to malo iznad da bih ja mogao da spavam mirno, da neće svi da mi odu sutra dan, tako što će konkurencija koja zna gde živim da dođe i da popsam ih sad. Koliko imaš ovaj fake LinkedIn naloga da se prijavljaju u druge agencije? Ne, postoji drugi način kako to... Sama radiš ove razgovore mesečno. Pa da, ali uradiš, znači postoji jedan deo koji se zove screening razgovor, a to je jednostavno razmena informacija. Sa jedne strane, ja skeniram to šta su tvoji projekti zaista, zato što ljudi kada stave u CV, tomo piše svašta nešto. Ali sa druge strane, ja mogu da te pitam onda, a šta si tačno ti doprineo na tom projektu, da li je taj projekat bio veličine na koju ja pretpostavljam da jeste, i sa druge strane, ja tebi iskomuniciram platu. Znači, ova plata ima range od 100 evra gore dole. I ti kažeš, ne, to mi uopšte nije dovoljno, znači znam da si više od toga, ili kažeš, to je okej, ja znam da si tu negde ili si možda malo niže od toga. To mi je dovoljno. Jel došao neko ikad i rekao ti, ovo je previše para za mene? Ne, niko nije rekao ovo je previše para za mene, mada malo možeš u toj reakciji da pročitaš dovoljno, zbog toga što ako su ono u fazonu iz prve kao, da, okej je, a i takođe nekako je jasno i samog CV-a, jer ti u jednom trenutku shvataš i recimo ja sam često bio na razgovoru, ja kada osetim to na razgovoru, ja im kažem odmah u tom trenutku, u smislu, okej, sada smo prošli u stvari tvoj CV, ti znaš šta su requirementi bili za ovu poziciju i ja mogu sada da vidim da ovi projekti nisu zaista dovoljni za to. I onda kažem, šta želiš da uradimo sada? Kao, jel tebi interesantno možda da ti ponudim nižu poziciju, pošto mi, ako mi ona treba ili će mi trebati za mesec dana? Ili si možda opcija za freelance, da li možeš da radiš ono, da hoćeš da radiš vikendom, na primjer, sa nama za neki projekat ako možemo da se organizujemo i tako dalje. Ali to je ono što mislim kada kažem ono sakupljanje informacija, ne mislim obavezno fake LinkedIn nalozi ili da pišem infospodu na kvarnjak.
Biste dodali nešto, oduzeli, kako vi hendlate te situacije, da li ih imate uopšte ili ste ih imali? Ja ih hendlam tako što mi najbitniji ljudi u kompaniji znaju plate ostatka tima. Ono što sam ja sad dodatno odradio jeste da, to jeste radim još uvek, jeste da pravim jednu vrstu performance managementa u kompaniji koji je vrlo opipljiv u smislu skill setova, napretka prema skill setovima, tako da sprem toga napravimo neku vrstu strukture plate, tako da bi upravo ljudima koji rade, ključnim ljudima u kompaniji koji rade, omogućio, i odnosno smanjio svoju vrstu manipulacije i njihovog degradiranja, tako da on zna kad sutra neko dođe s ulici i kaže 5000, više nego nešto, ja ova ima ili 10.000 ili kako god, ok, ako se složimo, neće biti samo moja odluka. Složit će se i taj moj najbolji u kompaniji i reći će, ok, da, on ima vrednost, stvarno, treba da ima veću platu od mene, ali ako nema, daj, nećemo da ga zaposlimo. I ja ću uvek da zapravo ponudim, kako ga zove, nižu platu, jer taj najbitniji, najbolji moj radnik mi je vredniji od bilo koga novog sa ulice. Jer znači, pričate zajedno i donosite odluku. Da, da. Iako neka to možda ne zvuče, ali zapravo meni je moj tim bitniji od bilo koga potencijalnog novog koga dolazi. Jer bez tog tima ova kompanija ne bi uspela. Prosto za mene, to što si ti rekao, to je moja primarna dužnost, da čuvam postojeći tim. Ne kažem da smo uvijek imali najbolje tržišne plate, ali su to znali. Zapravo im kažem, ja nemam više dan, prosto kompanija posluje kako posluje. Slobo. Ništa dodam. To je to. Okej. Okay. Proizvodu je sve savršeno. Idemo na novo pitanje. Isto je, da kažemo, eksplodiralo, imalo 12.000, ima 12.000, ja mislim, u ovom trenutku pregleda na TikToku. Pitanje za vas dvojicu. Da li šaljete mailove nakon radnog vremena i očekujete od zaposlenih da odgovore van radnog vremena? Ne zovem ih telefonom ako ne odgovore u 2 minuta. Šalim se radno vremena. Imamo takve, znači u komentarima su ljudi rekli da su imali situacije da poslodavci određeni su slali mailove nakon radnog vremena i tipa u 10 uveče šalju SMS da pitaju jesi video mail. Je li to vam ok, nije ok? Šaljete, ne šaljete? Ne, nemam poslodavca. Šalim se, ne vidim. Kod nas email nije nešto na što moraš da reaguješ odmah, apsolutno. Postoji support, postoji neko ko je on call, mi to zovemo Batman. Niko od njih jedno 2 godine nije morao raditi posle radnog vremena, tako da smo ok, imaju isto normalno radno vreme. Radno vreme je fleksibilno svima. Sad, to šta je u radnom vremenu nekom i nekom drugom, mislim, imamo deo tima u, kako se zove, Kanadi, imamo deo tima u Španiji i ostatak ovde, tako da, mislim, radno vreme je različito ljudima. Šalju ti mail kad je njima radno vreme, tvoja obaveza nije pročitaš taj mail van radnog vremena, daleko od toga, tako da mislim, moj glavni posao je da sedim ljudima na glavi da ne rade posle svog radnog vremena ili u neko čudno vreme, vikendom ili šta već, desi se nekad neko kuca nešto i kao, što? Je li ima neka nagrada za poslodavca godine? To deli neko. Ne, za mene to samo pokazuje neznanje na čemu služi koji kanal komunikacije. Znači, dobro, vidi, ali zavisi šta neko očekuje tog maila koji ti pošalje. Ako očekuje da mu odgovoriš odmah, mislim, to je onda... Ne, ali zašto koristiš mail onda? Znači, mail je asinhrona komunikacija. Koristi mail kada nije hitno. To je definicija maila. Messenger je malo interaktivniji i malo intenzivniji. Znači, ja to ne pratim uopšte, znači to ako mi pišeš to tek na ali dole. Takođe je pun džubreta, ali tako dalje. Ali ako nešto zaista gori, i ako sam ja Batman u tvojoj firmi i treba mi recimo gde je dugme za server koje će sad morati da se istopi, da. Recimo, ja u tom trenutku moram da te zovem na telefon i kao moram da rešim taj problem. Vidi, imaš proces kako šalješ bad signal. To je, mislim, šalim kako? Se, ne, ali mislim, postoji neki način komunikacije koji je ono dogovoren i to je to, mislim. Ja napravim sistem komunikacije, ja ono što najčešće radim jeste da sam ja prva osoba koju kontaktiraš van radnog vremena za bilo što se dešava. Prosto to snosim kao svoj deo odgovornosti i deo mog posla jeste da ja budem na prvoj liniji fronta. Uvek, bez obzira, znači nije to sad neko favorizovanje, ja ću da umrem za ostale, ne, nego prosto ljudi treba da rade samo u okviru radnog vremena. Van radnog vremena se šalju mailovi, ne piše se na Slacku, ili ako se piše, neko se ne taguje. Ugasite Slack skroz, Ne, vrlo individualno je ono što sam ja ljudima rekao. Nemoj mi kišu, tekar ćeš da ubiješ. Da, ono što sam rekao ljudima jeste da ajde da ne robujemo, naš kao ne smeti pošalje mail u 17.01, mi radimo sa Kanadom, znači njima 6 sati je razlika vremenske zone, znači nemoj da naš, ali ne očekuj odgovor ili ne očekuj interakciju van radnog vremena.
Znači, to je ono suština, nema onog zvanja na telefon, javi se, sem ukoliko se nismo dogovorili da nešto gori, nešto ide live, e, onda smo dogovorili da to radno vreme menja se. Ako je, i postoji eskalacioni plan, ako nešto baš gori, imate moj telefon, zovite mene za nepredviđene okolnosti, mene, pa ćemo da vidimo u kom pravcu to može da ide. Ok, ne bih ništa dodao, ja sam ovde profesionalni postavljač pitanja. Poslednje pitanje publike, u ovom trenutku, je, to jest pre ovog snimanja, 25.000 ljudi je videlo taj TikTok, ja mislim sad je negde blizu 30.000. To je veliki broj. To je veliki broj za nas. Sad će da nas javlje na ulici. U petoj epizodi imamo toliki broj gledanja. Zdravo mama. Zdravo mama, je to može. Povela se diskusija zašto bi neko u okviru tima delio znanje sa drugima. Da li time postaje suvišan? To je meni prva stvar kad se započneš. Ako ne deliš znanje, nećeš da radiš u Think Bigu. Za početak. Ja kao programer... Kako deliš znanje? Svako znanje koje imaš. Znači, programersko, biznis znanje, znači, bilo šta. Znači, jedna od stvari koja je meni pod obavezno da bi radio u Think Bigu kao takvom, jeste, ne postoji to kao ja znam, neću nikom ništa da kažem. Ja sve što sam naučio na životu, sam naučio od drugih ljudi. Jesam se ja bavio edukacijom, formalnom, neformalnom, čitao i tražio, ali kad god nekom hoću da se obratim za pomoć, ukoliko je to odgovor, kao neću ti kažem ono, znaš, ne gubiš. Znači, ono što mene jedan profesor davnih dana naučio jeste, time što ti učiš nekoga, ti tako postaješ, podižeš svoju vrednost. Ne gubiš je. Gubiš je jedino ako ne znaš. I to je nešto što je pod meni ono, prosto ono, ne radiš u kompaniji, znači ono jednostavno. Ali to je jako zanimljivo, to kad pričaš sa nekim, pošto imao sam prilike pričam sa nekim iz nekih potpuno drugih industrija i onda mi neko kaže, ja sam menadžer i sad kad ovaj nov dođe, mislim, ja moram znam više od njega, inače, ako on zna više od mene, ja nisam više potreban u tom lancu. Ja sam u fazonu, pa vidi kod nas, mislim, što bi zapošljavali ljude koji znaju manje od nas, mislim, nije, čemu to onda? Pošavaš neko ko zna u marketingu više od tebe, u salesu. Da. Zato što mislim da živimo za ovim stolom u jednom velikom, ogromnom bablu, koji kaže ja moram da delim znanje, a onda imaš nekog u nekoj burekđinici ili gde god, ako ovaj majstor za burek nauči nekog drugog, on više nema posla, što ga plaća toliko ako može manje nekog drugog. To su ovi iz proizvoda, oni neće da otkriju kako su napravili. Znači, source code se ne da niko. Source code se ne da nikom. Pazi, možda ima veze sa time što smo mi u kreativnim industrijama i u kreativnom, ono, svaki kreativan projekat je projekat za sebe i krećeš da ga radiš od nule. I ako mi ne možemo da komuniciramo efektivno i da učimo dok radimo projekat, onda nećemo nikada uraditi ni jedan projekat, jel tako? Svaki agilni projekat ima neku svoju začkoljicu i uvek se desi nešto na samom početku što treba odmah da odreagujemo, odmah da istražimo, da poslušamo podcast kako se to radi i tako dalje, da bismo mogli da rešimo projekat. Prema tome, ako nemaš to da deliš znanje odmah na početku, nećeš ni biti dobar radnik. Vidim, mi samo tu da dodam još jednu stvar. Mi sad pokušavamo kao napravimo neki nov proizvod i ono što pokušavamo uradimo da svaki dan koji provedemo radeći na to, a provodimo jako malo vremena, opišemo na blogu. Ispišemo šta smo radili, što smo radili. Evo sad poslednji blog koji, ja mislim da je sad live, ako nije, Lav će ga uskoro pustiti, je kako dolazimo do početnog pricinga za to. Pa smo mi neke naše kalkulacije, kažemo ovo je pogrešno, a mislim evo naš proces razmišljanja. Da li će to uspeti ili neće, kakve veze ima? Igrali smo se, probali smo, ako uspe super, ako ne. Dragi drugovi kolegijuma, hvala na iscrpnim odgovorima. Podsekretar za odnose sa sindikatom se odjavljuje, druže Gorane. A vi, ako ste došli do ovde, svaka vam čast i bukvalno pišite nam bilo šta i bilo gde. Kao što vi ste čuli, Čedomirović češlja svaki komentar na YouTube-u, svaki komentar na TikToku. Ako lupate nešto, on vas banuje. Ali svakako će vam biti odgovoreno bilo u komentarima, bilo ovde u emisiji i vidimo se na sledećem kolegijumu za dve nedelje.